Dobar dan, gledajte emisiju Posle ručka i danas, pošto to je jedan serijal sada već koji se vrlo ozbiljno time bavi i vrlo ozbiljno vas interesuje, koji se tiče ostavinskih rasprava i svih ostalih mahom pravnih problema koje imaju ljudi, i to najčešće ta generacija koja je sada već u penziji. Šta se desilo? Najviše reakcije i pitanje je bilo za jedan vid ugovora za koji nisu znali da postoji u Srbiji i koji se tiče ostavine. Tačnije, to je ideja da svoj stan, koji je vrednosti recimo 30, 50 ili 100 hiljada evra, nebitno, prodate za mnogo nižu cenu, za 20, 30 hiljada, za jednu cenu koja je često i upola niža, ali sa tim da imate doživotno pravo uživanja. Što znači dobijete keš, ne malo keša, puno keša dobijete i do kraja života uživate u svom imetku, onako nekretnini, onako kako ste uživali i do tada. To nije doživotno izdržavanje, dakle ne vezujete se za čoveka koji će da vam da ili da vam ne da, da vam skuva ili da vam ne skuva, već sami raspoložite sa ozbiljnom svotom novca. Danas je sa nama Aleksandar Vučetić, advokat. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našao. Pojavio se ovaj ugovor, ljudi su se iznenadili kada su čuli da je i jedan u Srbiji takav sastavljen. Kako se to zove i koje je otprilike razlike između toga i doživotnog izdržavanja? Pa, nije baš jedan. Ja sam ih imao često u praksi. To je kupovina neuseljivog stana, praktično. Znači, kad se pojavi u oglasu prodajem neuseljiv stan, da znamo da je to. Tako je. Vrednost nekretnine zavisi od više faktora. Znači, godina prodavca, zdravstvenog stanja i tako dalje. Tako da, lepo ste rekli, znači može da se dobije neka znatna svota novca. Vlasnik stana više, znači prodavac nije više vlasnik stana, ali ima pravo doživotnog produživanja. Znači može da boravi u stanu, može čak i da ga izdaje ako ima neku drugu nekretninu. Znači da ubira prihode, plodove i u nekim situacijama je možda bolja varijanta od ugovora doživotnog gde ste vi prinuđen ipak da u neke lične odnose ulazite, kao što je da se družite, da posećujete primaoca izdržavanja, da mu idete u nabavku i tako dalje, hranite, ma šta to značilo. Vodite kod lekara, čekate redove. Ne može, naravno, doći do nesporazuma, pogotovo stari ljudi postaju sve nepoverljiviji i onda uvek postoji mogućnost da se takav ugovor napada. Eto, to je. Sa nama je gospođa Nena Šantić, dobar dan i dobrodošli. Zašto bi se neko odlučio za ovaj vid ugovora? Koje su prednosti? Prednost ugovora je to što prvo ostajete u istom prostoru, a prodali ste stan, ostajete u istom prostoru, dobili ste pare. Znači, to je. Pa onda s tim parama vidjet ćete sami šta ćete. Može u Španiju vidjeti s tim parama. Naravno. Penzije su male, nije baš jednostavno živjeti u Srbiji sa malim penzijama. A s druge strane, niste više vlasnik stana, a ostajete u istom prostoru do kraja života. Što je vrlo važno njima, jer ja znam stara lica teško menjaju sredinu, dakle teško ih je izmestite, a kad ih izmestite, daleko bilo. Ne traje dugo. Tako da je ovo jedna od varijanti kad je mala penzija i kada ne žele da idu iz svog prostora. Dodatak to je kad ne mogu da reše porodične odnose, i to je vrlo često, kad ne mogu da reše porodične odnose. Svi reflektuju na stan bake i deke, odnosno mame i tate. A onda kada dođe situacija da treba da ih pomažu, da ih izdržavaju, da ih gledaju, oni to neće, pa ovom si dao više, ovo manje. Ovako, dobije pare, s njima možda radi šta god hoće onaj ko je prodao, i u suštini je to prodaja stana. Onaj kad kupi neuseljiv stan, također ga overava kod notara, notar u roku 24 sata, najdalje 48 sati, je tako, Aleksandar, obaveštava katastar, zabeležba stoji tamo, te tako jednog dana, posle smrti te osobe, stan pripada onom ko ga je kupio. E sad, koliko se čeka, Aleksandar je lepo rekao od čega zavisi cena, tako da je to sa ekonomske tačke gledišta dobro. Nek bude da je dobro. A s druge strane, ako neko stvarno hoće da čeka, pa sad koliko čeka, verovatno je to za one ljude koji imaju neki višak kapitala, pa da nađu neku osobu. To je dobra investicija. Dobra investicija. Pravi izraz je dobra investicija. Imali smo skoro
se javila neka žena koja je uradila tako nešto, mislim, kupila neuseljiv stan, ali nam je ispričala, donela je ugovor, kupila je neuseljiv stan pre 40 godina. I naravno ona kaže, ja sam vlasnik svega toga, mislila sam, ajde, izrodit ću decu, pa će deca da naslede, pa dobila i unuke. I tek je sad, posle 40 godina, ušla u taj san. Ali ima prednosti, ima mana, zato kažem. Dobro, kupila ga je pre 40 godina, nije propao, nije otet, nije smanjeno, nego je čak porasla vrednost. Tako je. Ali, kažem, eto, nije mogla u njega da uđe ranije, nije očekivala da baka živi preko 100 godina, ali neka je. Živela baka. Da, to je. Te procene su morbidne, ali postoje. Sa nama je Nadežda Satarić iz Udruženja penzionera Amiti. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našla. Dobar dan vama i svima koji nas gledaju. Pa ja ću da dam jedan komentar za ovaj institut otkupa neuseljivog stana. Nije to ništa novo. Ja sećam pre 40 godina u domu dok sam radila. Veoma često je bilo da posebno oni koji nemaju srodnike, a upravo što je Nena rekla, imaju male penzije, da se odluče često da prodaju stan iz vrlo praktičnih i pragmatičnih razloga, da poboljšaju svoj kvalitet života, da raspolažu sa više novca, da lagodno mogu da odu u banju iz doma, da izađu negde, dakle da imaju kvalitetniji život u starosti, a posle njih već. A doista je to dobro sa jedne strane za onoga ko to prodaje, možda bude dobro i za onoga ko kupuje, ali doista je lutrija. Bez obzira kako je zdravstveno stanje. Imali smo mi, kada dođu i gde procene lekari, ovde neće trajati, jer obično oni koji kupuju traže procenu lekara. Šta će lekar reći, koliko će poživeti pacijent ili već. Ne možemo više od godinu, dve dana, a on 10, 12, 15 godina. Nikad se ne zna, bez obzira kako je trenutno zdravstveno stanje, koliko će neko živeti. I sasvim je moguća ova priča, istinita, da je neko 40 godina čekao na to. Ali isto tako se desi da i posle mesec dana, kad se i ne očekuje, da se opet pa desi. Tako da će tu uvek neko biti na većem dobitku, a neko na manje. Ja to razumem, ali mi je teško da prihvatim mi kao takav narod, da smo sve češće počeli da se oslanjamo na tuđu smrt, da bi dobili nešto materijalno, ali očigledno je toga sve više i da se navikavamo na tu ideju, a to jeste deo života. I gledam sada iz ugla starijih ljudi. Moraš da planiraš, da računaš i da izvučeš maksimum. Apsolutno. Ja gledam iz perspektive starijih. Penzije su takve kakve jesu. 42% prosečne plate. Za neke penzije su dobre, ali to je za mali broj. Za veći broj njih nisu dobre. A i tekako ko je bolestan, puno košta sve to u starosti. I on mora onda da se muči i da zlopati se. A ako ima taj stan i kaže šta posle mene, hoće li neko naslediti, šta ja imam od toga, hoću da ja proživim kvalitetno, dakle on to radi interesno i ja to podržavam. Zašto bi se neko oslanjao i čekao da umre neka tetka što pre ili šta ili ko već da bi nasledio stan? Ovako neka raspolaže, pa dakle podržavam tu ideju, ali je tužno uopšte što se kod nas ljudi oslanjaju i to čekaju da kupe i takve stanove. Dakle, promenili smo, mi više ne živimo u socijalizmu. Svi mi koji smo radili u državnom sektoru, odvajalo se od naših ličnih dohodaka, ne znam koliko, 2% ili u penzioni fond što je išlo, i svi smo očekivali u nekom momentu i rešavali svoja stambena pitanja. To vam je bilo do 90. godina. Danas nema firme, danas vi morate, niko ne odvaja. Vi danas imate socijalno stanovanje, država, da obezbeđuje pod povoljnim uslovima neke stanove, nekim kategorijama stanovništva, ali teško ko da na to može da se osloni. Prema tome, danas morate sami ono da brinete o svojoj stambenoj situaciji. A kako će mladi da se opredele? Nikako, cifre su nenormalne u odnosu na plate. Iz tog perioda o kom vi govorite su bile potrebne 4 plate za kupovinu Zastave 101. Za 4 plate si kupio auto, dakle ne može da se poredi, posebno ne cene nekretnina. Sa nama je danas i gospođa Jovanka iz advokatske kancelarije. Filo, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Uvijek smo se pitali, a šta se dešava sa stanovima ljudi koji nemaju naslednike i nisu ga prodali? A toga ima i ne malo. I samo bih molila da, kada kažemo stanovi, da se to onda misli i na manja seoska imanja,
pretpostavljam da tek po Srbiji toga ide. Koja je procedura ako neko nema tu prvu liniju dece? Šta se dešava sa tim nekretninama i zemljama? E pa tu se izuzetno obraduju ovi koji su u daljem srodstvu, zato što oni dođu do nečega o čemu možda nisu mogli ni da sanjaju. To ono iz filmova, tetka iz Amerike, nisam jeste, znao da, to ima. Je, da ima. To je, ima tih situacija u kojima ja mislim da često ljudi ne znaju da te srodnike uopšte imaju, pa onda kad dođu u situaciju da prosto ovi koji su znali ostavioca moraju ipak od notara da prijave, neko se izleti da postoji još neki rođak. Onda je to problem naći ga. Ako ga ne nađu, onda nažalost ima i onaj oglas koji se daje, pa to traje skoro godinu dana da bi se ostavinsko rješenje završilo. Ali vi ne možete da znate gde taj stanuje. Znači prvo mora neko da prijavi? Da je mora da se prijavi. Prvo je potrebno da kad se pokrene ostavina da se utvrdi ko su naslednici. E sad tu se često desi da oni koji znaju da je neko preminuo i ko već praktično se prijavi kao naslednik, pokuša da baš ne prijavi sve. Ali naravno ponekad se desi da neko prosto izleti kod notara da postoji još neko od naslednika, pa nije tako lako do njega doći. Pa se desi da ako ne mogu da dođu, moraju da u službenom glasniku objave oglas da je pokrenuta ostavina da bi se neko javio. I skoro godinu dana ta procedura traje i toliko mora i da bude u oglasima da bi se tek onda taj ostavinski postupak završio i taj deo praktično dobila država. Ali ovaj najčešće... Dobila država. Da. Ali najčešće se pojave ovaj, ti dalji srodnici koji imaju pravo na nasleđe. I mislim da oni budu oduševljeni, fascinirani, zato što vrlo često i ne znaju tu rođaku ili rođaka koga nasleđuju, a desi se da naslede vrlo lep deo nekretnine. E, obično kad je njih više i kad tu nekretninu naslede, onda kreće sledeća faza, a to je da se to lepo proda i da se podeli novac ili jedan od njih da kupi i isplati ove ostale. Tako da ponekad... Šta se dešava sa onim što nasledi država? Pa, koliko toga uopšte da, ima? Pa nema mnogo. Ja vrlo malo. Ja nisam imala tu situaciju, ali ja mislim da i tu postoji mogućnost da se otkupi taj deo od države, tako da onaj ko otkupljuje i od ova tri naslednika ili pet naslednika, on će otkupiti i platiti taj deo državi. Mada je to retka situacija da praktično uopšte dođe do te situacije da nikoga nema od naslednika i da dolazimo u situaciju da je država u okviru ostalih naslednika suvlasnik s nekim delom. U svakom slučaju je uvek dobro kad taj naslednik, odnosno ostavilac, dođe u neke godine ili neko ko raspolaže imovinom da praktično to reši za života. Ova situacija je idealna da praktično proda neuseljiv i da je time rešio svoj problem i da ne razmišlja ko će sad da ga nasledi ko sa njim nema nikakav kontakt. Ali ukoliko ima, onda je naravno lepo da se sa tim ljudima svakako napravi neki dogovor, možda oko izdržavanja. Mislim da ovaj moment prodaje neuseljivog je više vezan za, ko što su rekli i vaši drugi gosti i moji kolega, za ljude koji nemaju naslednike, a najčešće oni koji imaju naslednike, ponekad lepo prođu i tih ljudi, naslednici, zaista, da kažemo, davaoci izdržavanja neguju i brinu se i njima to dođe zaista lepo. Ali imate i situaciju u kojima nije tako, pa se dolazi do tužbi i raskida i nekih opet zakonskih naslednika koji budu u šoku kad saznaju da su njihovi roditelji napravili ugovor o doživotnom sa kućnom pomoćnicom ili poštarom ili prvim komšijom. Ali vrlo često se to desi, jer ti ljudi bivaju sami, deca su u inostranstvu i onda ovaj koji im je najbliži, mislim da nekako im deluje. A to bude najčešće neko iz njihovog okruženja? To je neko čak iz okruženja. Desi se da to bude i neko u koga je porodica imala poverenja pa je ostavila da se brine o ocu, majici ili baki, deki, a zapravo se on možda i previše brinuo pa je došao do neke imovine. Tako da nije jednostavno, mislim pa, da... Kako, sad vas pitam ljudski, a ne advokatski, je li to pokvareno ili pošteno ili... Znate kako, nije problem zavući se starijim čovjeku pod kožu. Nije problem. Njima treba minimum neke brige ili pažnje. Njima treba pažnja, njima treba neka vrsta da steknu poverenje. Pa, znate šta, tu su aršini dvostruki. S jedne strane, mi često nemamo vremena za te roditelje, jurcamo za svojom decom parama i njima se dovoljno ne bavimo. Onda im nađemo neko ko će da se bavi i računamo da smo time sve završili. Pogotovo ako živaju na stranstvu, onda ih i razumemo, oni ne dolaze tako često i prosto ne mogu da imaju ni uvid šta se dešava. Ali na neki način jeste jedan vrlo nezgodan osjećaj kad vi dođete i u suštini sada u nečemu u čemu ste odrasli, zateknete nekog drugog koji je možda za kratak vremenski period došao do ozbiljne imovine. Mislim da je nagrada tim ljudima koje ostavite, koji se brinu o starim ljudima, treba da bude neka, da kažemo, obligaciona u smislu imovinska, nešto što ćete nadoknaditi novcem. A mislim da je uvek pošteno da te nekretnine koje su tradicionalno pripadale porodici tu i ostanu. E sad, to nažalost nije uvek tako.
Malo je i do nas. Taj deo gdje ja znam da ne mogu kad ulazim u razgovor sa vama da govorim o moralu, ali taj segment definitivno postoji. To su često, kako smo čuli, teške priče. Dakle, neko ko sirote žena, ne znam, da li je izbjegla odavde ili odande, ili je samohrana majka, ili je i tako da. I oni hvataju na tu emociju i kasnije kada deca ili pravni naslednici uđu u priču pa kako je došlo do tog ugovora i tako dalje, treba prvo da dokažu da je starija osoba izmanipulisana. Kako izgleda to? Ali to moguće dokazati? Pa, jako, jako teško. Znači, u tim slučajima može nešto drugo da bude, da kažem, prioritet u nekoj budućoj parnici. Znači, tipa kod ugovora doživotnog izdržavanja postoje neki drugi razlog zbog koji ugovor ne proizvodi dejstvo. Jedan od razloga koje zakon posebno ističe, to je narušenje načela aleatornosti ili nepredvidljivosti. Znači, ako je primalac izdržavanja imao neku tešku, neizlečivu bolest u nekom periodu kratkom pre zaključenja ugovora, to može biti izričit razlog za poništaj ugovora. Drugi razlog može biti ako nije bio sposoban da upravlja svojim postupcima i da raspolaže imovinom. Šta znači nije bio sposoban? Demencija. Demencija i tako dalje. Tako da ja što je opet teško dokazivo? Pa, ajte, da kažem, jeste. Ja uvek kad radim tu vrstu ugovora, tražim obavezno nalaz sudskog veštaka, neuropsihijatra. Što najčešće ne postoji? Onda pošaljem stranke da oni to pribave ili da dođe u stan i tako dalje, da bi imao neki dokaz sutra kada premine primalac izdržavanja u kakvom je bio stanju. Što naravno ne sprečava drugu stranu da podnese tužbu, odnosno nezadovoljne rođake, naslednike i tako dalje. I čak i tu može da ispadne u postupku sudskom sasvim suprotno. Znači da je on imao neku dijagnozu, istoriju bolesti, da je to njegovo lečenje duže trajalo. Tako da kažem, dobro je imati, ali nije apsolutna garancija za uspeh. Šta se dešava sa ovim stanovima koji ostanu u državi? Pa mi na Starom gradu smo imali tih situacija zato što je dosta starih osoba. Kako to izgleda? Pošto nemaju porodicu, jedan od takvih stanova smo mi kao udruženje dobili da koristimo. Od opštine? Od opštine, da. To pripadne državi. Odnosno, procedura je sledeća. Ako nema niko kao naslednik, onda se to objavi mestu gde žive, odnosno opštini gde se živi. Objavljeno je da ta baka, koja je godinama živjela u toj zgradi, stara je zgrada iz 1903. godine, onda je opština došla, popisala i stavlja se u fundus opštine. Pošto sad više ne postoji na nivou Beograda opštinski stanovo takozvanih, nego je sve prešlo na gradski nivo, odnosno republiku. Sad sve to i po unutrašnjosti kad se ustanovi, a najčešće to se prijavi momentom smrti, pa nema niko ko će se javiti oko sahrane i da jednostavno članova porodica, onda obično komšije to prijave, nekad i srodnici. Ja sam imala situaciju da je preminula žena koju je ćerka dovela iz unutrašnjosti i posle nekoliko dana mi se javila i kaže: predsjednice, ne mogu da dobijem umrlicu maminu. Ja kažem, to je nemoguće. Nemoguće da ne postoji umrlica, prosto nemoguće. Dakle, pozvali, ja na to kažem, pozvali ste miliciju, pozvali ste hitnu pomoć, ona ćuti. Dakle, nikog nije pozvala, nego je odmah pozvala pogrebno preduzeće koji su također bili u prekršaju tu jer nisu tražili dokaze, jer mora pogrebno, odnosno mora lekar da konstatuje smrt. I ona je nju prebacila u unutrašnjost, tamo je sahranila i ja sam rekla, imate dva problema. Sad će država da podnese krivičnu prijavu protiv vas i jeste u suštini sahranili živu ženu. Znači, nemate dokaz da je preminula. S jedne strane, s druge strane, rođaci imali testamenta, ona ćuti. Dakle, rođaci su sledeći, tako da je to. Onda je treća stvar koju je morala da uradi, a to je ekshumacija koja košta kao đavo s krsta, jer to mora da se utvrdi na koji način. Nema veze što je žena imala 95 godina, ali mora da se utvrdi kako je umrla. Dakle, mora da izađe patolog. Ima u Beogradu, nažalost, samo dva patologa dežuraju 24 sata. Da je tako kad neko premine, nemoj da se čudite, pa ne možete da dobijete, prijavite miliciji, prijavite hitnu pomoć i sve to, ali mora da dođe patolog da konstatuje smrt. Tek kad on stavi... Koliko se čeka po to? To se čeka nekako po 10-12 sati u Beogradu. Dakle, da uključimo gledalce, došli smo možda do suštine i oni su sa paleolule. Mislim da paleolule ima jednog, s drugim nisu ni znala. Ajde, uključimo gledalce pa
ćemo razgovarati. Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Ovako, moja majka je 2005. umrla. Bila je živa i za života je imala je njivu i prodala je placeve. I ostavila je 3 metra prema njoj ostalo. Znači, placeve je prodala, a ostavila je 3 metra za ulicu kad se bude otvarala da je nadoknade kasnije država ili vlasnici. Kada je umrla majka, onda je sud pozvao na ostavinsku raspravu. Obavljena je ostavinska rasprava i pripalo je meni i braći i sestrama, ostalo je 24 ara od tog praktično puta koji je predviđen za put. E sad, da li imam pravo za naplatu i ko treba da isplati to? Jer su kroz tu ulicu proveli i vodu i kanalizaciju i asfaltirali bez mog pitanja. I bez naše pitanja u ovom. Ajde, molim vas. Imamo li mi pravo za naknadu tih 24 ara što je ostavljeno kao namenski za put, ali ostalo je prema njoj. Na njoj se vodi po katastru. Jasno. Samo vas molim da ostanete na vezi ako bude nekih pitanja. Jeste razumeli, gledalac? Kako da mu pomognemo? Pa ako je to deo ostavinske rasprave, ja sam shvatila da jeste, da ona to nije prodala za života, nego je to nešto što je njoj ostalo, određena kvadratura ili metri. Iakoliko su on i brat, to gospodin koji je se javio, i brat to nasledili, oni sa pravosnažnim ostavinskim rešenjem imaju pravo da dobiju naknadu za ono zemljište koje je država uzela i koje je iskorišćeno za, koliko se ja shvatila, saobraćajnicu ili... I za struju, i za vodu, i za kanalizaciju. Da. Dakle, imaju pravo da dobiju naknadu, apsolutno. U okviru, ja mislim da postoji tačno ta inspekcija u okviru urbanizma ili tako u lokalnoj samoupravi odakle su oni, kojima se oni obraćaju i oni njima nude tačno određenu svotu novca po metru kvadratnom ili aru. Ukoliko oni nisu zadovoljni, onda mogu da pokrenu vanparnični postupak gde izlazi veštak koji će da proceni vrednost i u odnosu na tu vrednost koju veštak proceni dobija se rešenje u vanparničnom postupku i koji predstavlja osnov za naknadu. Do sada, uglavnom, ono što je nudila lokalna samouprava je bilo po vrednosti odgovarajuće onome što su nalazili veštaci. Tako da praktično možda ponekad nije potrebno sprovoditi taj vanparnični postupak i ulaziti u te troškove i čekanje, nego prihvatiti ono što država nudi kao isplatu. Ali odbijanja nema. Dakle, ne možete da kažete ne dam da prođe ovde, ovo je moja dedovina, ne zanima me, je li ima opcija, neću? Naravno. Prvo, znači, gospodin nije rekao da su se oni upisali po okončanju tog ostavinskog postupka. Jeste na vezi? Gospodin na majku, možda nije notar stigao da... Recite nam samo, da li ste, kako ste rekli? Da li su upisali pravo svojine posle okončanja ostavinskog postupka? Jeste upisali pravo svojine posle ostavinske rasprave? Pravo se dobili smo od opštinskog suda, osnovnog suda u Šapcu, dobili smo rešenje za ostavštine koja pripada deci. Dobro. S obzirom da, znači, spominjete sud, to je vjerojatno rađeno pre nego što su taj deo posla preuzeli notari. Notari sad po službenoj dužnosti šalju ostavinske rešenja, i vrlo brzo stiže... Sad da, ali onda ne. Da, da. Ranije nisu. Sudovi i notari na početku. Mislim da je od 2017. da notari šalju ta rešenja. Tako da se po službenoj dužnosti upisuje, onda su oni legitimisani da uđu u postupak i da traže naknadu. Znači za... Da, ima još jedna stvar tu o kojoj treba da se vodi računa. To kada su javna dobra... kao što je put, kao što je železnica, to ne možete da uslovljavate ili ulazite u sudske postupke, da uslovljavate, ne možete, recimo, da provedete vodu, ne možete, to ne može na taj način, nego moraju sa opštinom, što kaže Aleksandar i Jovanka, da se s opštinom dogovore za tu vrstu naknade. Ali prosto ne možete da sprečite, jer smo imali situacije... Rekli ste nemoguću stvar, dogovoriti se s opštinom. Pa znam, ali ne možeš da sprečiš da, recimo, se sprovede struja ili voda. Tu se samo otvara pitanje naknade. Znači, da li možeš ili ne možeš. Jer mi smo imali sada u centru grada, napravljena je nova zgrada, koja je od mene, recimo, 50 metara, iskopano je 3 ulice.
tri ulice i bili smo dva meseca na jade zato što je trebala da im se sprovede struja od trafoa koji se nalazi kod nas. Trebala je voda da im se sprovede. Dakle, nema tu uopšte izbora. Mi možemo... zemlje, da, pa nema onda nakade. Pri tome u ulici gde ja živim ima toliko restorana i kafića da nikog nije bilo briga što oni nisu radili ta tri meseca. To je sad i gubitak veliki za ljude koji se time koji žive od toga. Ali nemamo izbora uopšte. Mi nismo imali vodu. Pa ne može, da. Kome da se žalite, nemate vodu. Kaže, sprovodi se voda zbog one zgrade. I gotovo završeno. Ali voleli bi da kažemo ne može. Gledali smo puno priloga i uključenja. Prođe put, uništi i manje. Sa puta se iskopa i po nekoliko metara kvalitetne zemlje naspe se neki šoder. Na kraju emini ne isplate. Emin vrate tu zemlju, ta zemlja više nije za poljoprivredu. Kvalitet života nekoga koja je imao maltene salaš, lepo i manje, i odjednom otutnje, ne znam, magistrale i tako dalje. Je li to samo kod nas ili u svetu je to viši interes i ko te pita? Pa ja mislim da je i u Evropi, bar ono što sam imala prilike da vidim, da postoje, nažalost, te promene urbanističke koje dovode do toga da se savremeni život diktira i razne promene saobraćajnica i, nažalost, prolaza kroz nečija imanja. Ali ono što je sigurno važno jeste da se tim ljudima, bez obzira na ono što je neka njihova, da kažemo, i moralna bol koji su tu navikli, jedina satisfakcija jeste svakako adekvatna naknada. Jer ono što im je uzeto, to mora da se plati. Jeste čuli nekada za adekvatnu naknadu? Pa sad ovo što je u Požarevcu se sprovodi ovaj autoput i tu su sad neke naknade date nekim od mojih klijenata. Neki su bili zadovoljni, uglavnom oni koji ne žive tu, koji ne bave se poljoprivredom, koji to ne doživljavaju na taj način i njima je ta neka vrednost koju su dobili bila solidna. Ne mogu sad da kažem da je bila neočekivana, ali je bila solidna. A oni koji tu žive, koji rade, koji praktično provode život, oni čak i taj novac kad dobiju, oni osjećaju gubitak ozbiljan zato što je narušeno nešto što je praktično njima činilo jednu celinu. Ali za sada ono što se plaća, mada je ovo interesantna tema, jeste da se plaća ono što je oduzeto i onoliko metara jari koliko je oduzeto. Moguće i treba da se uvede pitanje da li je time narušena vrednost kompletnog celine, da li je time narušena vrednost njihovih poljoprivrednih radova. To je stvar koja se otvara za neki možda parnični postupak i naknadu štete koja će uslediti nakon toga ukoliko država ne promeni pogled na to, pa se praktično i to rešava vansudski. Osim što su ugroženi vlasnici nekretnina, imanja, kuća, starih kuća na selu, nemaju ni prostora za manipulaciju. Vi mi ispravite ako grešim. U smislu, ređe se potpisuju ugovori o doživotnom izdržavanju, nema ovih ugovora o prodaji neuseljivog. Malo ko bi pristao na to da na taj način kupi seosko imanje. Jeste vi čuli koliko ima takvih primjera u selima? U selima je neka druga priča. Neće niko da dođe, retko ko dođe u selo da kupi imanje i da kupi kuću. Ali opet evo za vreme korone pa i kasnije je drastično porasla vrednost i ljudi su zainteresovani. Čujem da se čak krenuo drugi talas prodaje onoga što su za vreme korone kupili. To jeste bliže gradskim sredinama i zavisi već bliže Beogradu ili ne znam Vojvodina. Sad ja uzimam i posmatram moje Dragačevo i posmatram selo u kome sam ja i rođena i gde živim, a stotinu kuća praznih, potpuno niti dolaze srodnici, a svako ima nekoga ili dolaze preko leta i tako. Ja hoću da se vratim na ovo što ste pitanje za odgovor. Šta država radi sa onim imovinom nekretninama koje njoj ostanu posle smrti? Onda uključite tu i ta napuštena imanja iz Dragačeva. Sve to postaje na nacionalnom nivou, valjda se zove javna za građevinsko zemljište je vlasništvo, ali oni ustupaju na korišćenje lokalnim samoupravama i uglavnom se nekretnine daju u socijalne svrhe. Ko stanuje u njima? Daju se recimo mladima koji su bili bez roditeljskog staranja, pa su bili u domovima za decu bez roditeljskog staranja, pa kad izlaze, osamostaljuju se, onda daju da budu korisnici. To bi bilo lepo. Ja mislim da niko ne bi imao ništa protiv. Apsolutno. Ali se bojim da nije tako. To priča. I pa ima. Ja znam dok sam radila da se tako u socijalnoj zaštiti, da je to bila praksa u manjim sredinama i mislim da je to jako dobro. Ali kada je u pitanju zemlja,
zemlja se pokušava izdavati nekome, ali šta je problem u mnogim tim seoskim sredinama? To su male parcele, razbijene. Čak i ako dobije u nasljedstvo država 5 hektara, recimo, zemljišta, to nije u jednoj parceli, nego je to u 5-6 parcela na različitim stranama i onda retko kome može tamo i da rentira. Uzeće neko u Vojvodini gdje može da spoji 100 hektara ili već šta, zemljišta i da obrađuje. Ali ovo u brdsko-planinskim, uglavnom to bude zapušteno i to stvara problem veliki, bezbedonosni i za selo i za uopšte žitelje tamo. Jer kada niko ne živi, onda narod baca otpad, baca staklo preko leta kad su jake temperature, dolazi do požara na takvim zapuštenim imanjima i kućima i doista je to veliki problem. To je ogroman kapital koji se nalazi. A opet broj beskućnika u porastu? Pa beskućnici ne idu u sela da žive, nego oni žive ovdje u gradu, jer tu oni mogu i da se snađu i za hranu i za sve. Oni neće da idu da rade. Tamo bi treba da rade da bi stekli sebe. Ako bi htjeli da idu da rade, koja je opcija? Ili postoji neki kanal da im se obezbedi kućica sa imanjem, ne računajući ako bi se država neračunajući ozbiljno projekat za kupovinu od 10.000 evra koji ima rezultate? Ima rezultate, ali je to malo u odnosu na potrebe. Ako bi se država ozbiljno pozabavila time da reši pitanje i beskućnika, moglo bi i to da bude jedan od načina, ali za one koji prihvataju to rešenje, a za one koji ne prihvataju, nego im je to izbor njihov da žive tako kako žive, u vagonima ili već gdje da spavaju, u gradskim sredinama, onda tu ni država ne može ništa da uradi ako oni žele, ako je to beskućništvo, njihov izbor. Dobro. To je već neka filozofija života, neko drugo. Imamo i toga. Neko drugo pitanje. Da. Pravo na prodaju ili na otkup te državne imovine, znamo da je jedan period posle socijalizma postojala ta ideja, međutim, postoji čitav jedan pokret koji i dalje ima stanarska prava. Kako to nadalje funkcioniše i to stanarska prava najčešće na opštini Stari Grad. I to na sred Knez Mihajlova i tako dalje. Oni se ljudi bore za svoja prava. To je već druga ili treća generacija tu rođena, a niko još uvijek vlasnik nije. Tu su obezbeđena sredstva za rešavanje stambenih potreba stanara i propisani su neki rokovi. U suštini, oni ne mogu da, znači, nikada steknu pravo svojine na nekretini gde su živeli kao zaštićeni stanari, već mogu biti obeštećeni ili dobiti odgovarajući stan koji ne znam, ja mislim da nisu još uvek izgrađeni. Nisu još, nažalost. Inače, ima ideje. Tako da, pogotovo Stari Grad, tu postoje udruženje čitavo, ne znam koliko ima članova. Šta se dešava sa njime? Ne znam, ali ste vi upućeni? Jesam, stalno dolaze u objektima gde smo mi i u zgradi gde je udruženje također imamo takve situacije. Znači, ljudi žive u stanovima, čak to nisu ni stanovi, nego delovi stanova. To su nekad bili ogromni, salonski, veliki stanove, pa su onda, kako se nekad to zvala, devojačka soba, znači, sa posebnim ulazom koji je preko terase. Pa ne znam, ako vam kažem da ima još uvek takvi stanova gde oni nemaju ni elementarne uslove, to je znači toalet, nego imaju u dvorištu poljski toalet. Znači, to je centar grada, ja pričam o centru grada. Pa država, da, postoji ta direkcija za zemljište i svi ti objekti, ja sam skoro gledala i gledala sam u Grockoj, gledala sam u prigradskim naseljima, ima toliko zapuštenih imanja gde se ne zna ko je vlasnik uopšte. Onda, znači, ljudi se obraćaju državi da država im da u najem. Znači, daje se na 99 godina. A zašto im ne proda? Pa to je sad veliki problem. Takva vrsta prodaje onda ne bi mogla da ide pojedinačno, nego sad tu mora da se izvrši procena. To ima dosta komplikacija, a inače oni traže. Šta je problem izvršiti procenu? Da, ne, nije problem, nego je to država jednostavno je nezainteresovana i drugo, nema popis toga. To samo individualno, kad neko zna, kaže, čekaj, čije je ovo imanje, pogotovo korona je tome doprinela ove 2-3 godine, kad su ljudi krenuli na sela, kad su krenuli iz gradova,
prvo taj takozvani seoski turizam, a onda se ispostavilo da ima puno tih praznih kuća i dosta imanja. Te prazne kuće još i imaju vlasnika, zato je neko izgradio to. Ali imanja ima dosta u okolini Beograda koja nisu ničija, nego pripredaju državi, odnosno direkcije za zemljište. Ja sam razgovarala u nekoliko navrata, jer su ljudi bili zainteresovani. I onda, znate kako, direkcija za građevinsko zemljište Republike, ona prebacuje na grad, grad prebacuje na opštinu, opština kaže mi nemamo s tim nikakve veze i onda to ide u krug. A vreme prolazi, to su prave prašume od tih imanja, tu su zmijarnici, to su onda kučići koji se množe, jer to ne možete, prosto neće niko. Onda imate, ne možete da prođete kroz neka od tih sela zato što niko ne održava ni ogradu, ni to je trava, nije ni do ušija, to je neviđeno. Tako da bi to trebala država time da se pozabavi. Čak smo mi napisali, jer u nekoliko situacija imali smo naše penzionere koji su nasledili tako nešto, pa njihove komšije pored, ili bar ta imanje pored, a nema nikoga, oni su molili da vide, neki su hteli njihova deca da kupe ta imanje i tako smo ušli u tu priču, jer su onda oni hteli da ugovorim ili o doživotnom izdavanju ili testamentom sve prebace bake i deke sa na svoje srodnike i onda su srodnici tražići da vide ta imanja, onda su krenuli tako, geometar mora da izađe, nije upisano u zemljišnim knjigama. Imamo vrlo često situaciju, oni su nam to prijavljivali, da ta imanja koja su tako ostavljena i zapuštena, da onda odlaze da seku drva ovi u prigradskim naseljima, jer nije ničije, odnosno u katastru piše da je država Srbije, ali pošto niko ne gazduje time, a država nije zainteresovana, onda oni odu pred zimu pa poseku drveće tamo, obezbede se za zimu. I kad smo probali da prijavimo i kad smo prijavili, recimo, imali smo situaciju da neko kaže, a opravdanje jeste, da mora inspekcija kad izašla, kaže, eto, to drveće smeta prolazu puta i tako. Mislim, imate tu uvek nekih izgovora, ali je neko posekao 10-20 metara drva i obezbedio se za godinu ili dve. Nije ni važno. Tako da imali smo svega i svačega i tražili smo direkcije i to smo pisali. I skoro smo dobili odgovor da je procedura takva, ako sad krenem da vam pričam, pola emisije će da ode samo na to. Ali dakle, jeste državno, ali niko neće da gazduje time. A bila bi vajda da država nekom proda. Ko hoće to da kupi, da ga obradi i da ga sređuje. Država nema tu naviku i običaj da prodaje. Tako je. Nema naviku da prodaje. I kažemo, onda počinje komplikacija. Ko sve treba da izađe na teren, ko sve to plaća. I onda jedna rekao, vidi, ako ja sve tu budem platio iz svog džepa i još treba da kupim to ima, pa meni se ne isplati. Vrlo je pošteno, rekao čovek. Tako da ako država, ja sam kaže, mislio da hoće država i da me proda ili da mi da u zakup na 99 godina da to sredim, da to održavam, sve to. Oni nemaju nameru. Niko nije zainteresovan. Prosto ljudi ne rade, ja lično mislim da ne rade svoj posao. Negde prerasta čak na određenom nivou i u biznis. Sad smo razgovarali, gospođa Nadežda nam je rekla, 8% korisnika domova za stare. Novog Beograda, stanara, samo žitelja na Novom Beogradu. Nema naslednike i sada to pretpostavljam da postoje, ja ću ružno se izrazim, kupci, ali trebalo bi da bude obostrani interes i zadovoljstvo, da se pojavljaju ljudi koji će da sklope razne ugovore sa tim ljudima. I to se i događa, da. Ne bili došli. Novi Beograd je i dalje jedan od najskupljih kvadrata u Beogradu. To je lepa investicija, oni emotivni, usamljeni. Da li uopšte treba da se opiru i da se brane ili je to nešto što stvarno obostrano ima smisla? Nekada ima obostrano smisla, nekada i oni sami traže, jer traže ko će ih sahraniti i naravno pomoći im u tim njihovim posljednjim danima. Ali ja lično vidim tu ogroman prostor. Ja sam i razgovarala sa nekim od tih ljudi za državu, gde bi, jer te, ove generacije sada 80-godišnjaka, one više imaju poverenja u državu, jasno, i u državne institucije. Oni bi i tekako ostavili državi te stanove i prepisali da se koriste dalje u svrhe socijalne koje su potrebne za ugrožene stanovništvo, ali da se država onda pobrine njima u tim posljednjim godinama, posljednjim mesecima i danima. Neće država da sedi s njima, pa, znate, da priča. Neće država da sedi, ali da im obezbedi pomoć u kući, da im obezbedi geronto domaćicu, da im obezbedi nekog ko će ih odvesti lekara ili da dođe medicinska sestra. Pa jeste, sestra. Ali onaj dakle, koji je lično zainteresovan za to i shvata vrednost, on će pre sam
i naći geranto domaćicu i obići i odvojiti par sati dnevno. To stoji i onda mnogi imaju problema, nezadovolje potrebe. Ono šta su se dogovorili i onda dolazi, do naših advokata. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Ja se pozdrav svima u studiju. Javljam se iz Donje Livadice kod Velike Plane. Meni je, mom dedi je uzeto 50. godine restitucijom zemljište u centru sela 250 metra. Bio sam na ovom, stigli smo do Vrhovnog suda. Vrhovni sud prvi put mi je vratio je komisiji da mi izađe na licu mesta da mi dodeli zemljište. Oni nisu izašli, odbili me. Drugi put Vrhovni sud me je ponovio. Ja sam predao Ustavnom sudu koji se i pet puta urgenciju. Za tri godine nisam još dobio ništa. I sad mene interesuje, problem je kao mom dedi je dato bačeno rešenje jer on nije hteo ništa da prihvati, bačeno rešenje u dvorište i nije mu dato ni da uđe u neku zemlju koju su oni dodeli, neki parog nešto, niti bilo šta, niti smo dobili. E sada, oni navodno, pošto je to ranije, znate, bilo zemljište kao malo zemlja, malo plac, ali je 250 metra od centra sela. Međutim, oni sad navodno, to je mnogo veća vrednost jer je država prebacila u društvenu imovinu. Ja kažem, vratite vi meni u moje nive, nije bitno, pa ja ću da uzmem moju zemljište. Oni ništa meni, sad sam na Ustavnom sudu i još ništa nisam dobio. Neka reše bilo šta da bih ja išao na ovaj sud u ovo inostranstvo. Međutim, oni ništa. Pet puta sam pisao urgenciju i ništa oni meni nisu odgovorili. Ajde, budite na vezi ako bude nekih pitanja. Ovoga se najviše bojimo. Znači, i stigne do suda i mi srećni, to je na sudu, uzeo Vrhovni sud, a ćorak, nema rezultata. Kako se to rešava i odakle nam strpljenja za to? Pogotovo Ustavni sud, znači, on baš je poznat po ažurnosti. A ima 100.000. Sad ja ne znam, znači, šta se pre toga dešavalo, kada je on stigao već do Ustavnog suda, to je sad veliko pitanje, ali neverovatno će to skoro biti rešeno. Da. Može to da se požuri. Čovek, veliki naslednik, nema ništa u velikoj nevolji. Ali ima nekih prebijenja. Svaki dan urgencije. Svaki dan predsednik Ustavnog suda urgenciju. Svaki dan da napiše. Dobro, možda ne, svaki pretrala sam, ali svaki drugi treći dan urgencije izvadit će to iz... Šta to znači urgencije? Pa molim da mi hitno rešite predmet u broj taj i taj koji stoji kod vas od tada i tada. Jedna rečenica, svaki dan dopis jeste Ustavnom sudu, predsednik Ustavnog suda. I oni će iz te hrpe predmete su zatrpani najstrašnije od kad su postali stepenica do, kako kažu, Strasburg, do Strasbura. Oni jednostavno mislim da ne mogu ni da postignu. Mislim, ne mogu uvek da kažem da je i na njima da nešto neće. Mislim da jednostavno je to masa predmeta. Vi da biste stigli u Strasbur morate da ispunite taj moment predaje Ustavnom sudu, ustavne žalbe ili dobiti odluku Ustavnog suda i onda imate problem što Ustavni sud zatrpan sa stotinama hiljada predmeta jednostavno ne može da rešava ono što bi možda mogao brže. A ići im na vrata? Mislim da je besmisleno. Znači, dovoljno je poslati. Oni prvo nemaju prijema, a drugo, uopšte taj moment morati ići da predaš na potrebe. Dovoljno da se pošalje elektronski, da se preda ako čovjek ne zna da koristi to, nema veze. Dovoljno da pošalje dopis sa, naravno, naznačenim brojem predmeta, sa jednom rečenicom, a ne pet rečenica, jer to nema niko vremena ni da čita, da se traži hitno da se reši. Inače, ne može ništa drugo. Dakle, jedna rečenica, jer ako bude duža, neće niko čitati. Postavili su korak do Strasbura i sad svi računamo na taj Strasbur. Kao na strane lekare, otprilike. Dakle, ako nema ovde, ima u Turskoj. Koliko je taj Strasbur brz? Da li to košta više od ovih naših sudova? Ja iskreno da nisam jedan postupak vodio pred sudom u Strasburu. Spori su postupci, procedura je jako komplikovana, skupi su. Pa ne, ne plaćate ništa. Vi predstavku šaljete i samo plaćate to što šaljete poštom. A jeste malo nezgodno jer su ti formulari za popunjavanje strogo formalni i morate ozbiljno da vodite računa da se prosto ne napravi greška u strogom popunjavanju tih formulara koji zahtevaju određene odgovore, a onda vrlo kratko da objasnite šta se ovde desilo i čemu je nezakonitost i da dostavite dokumentaciju koja tu nezakonitost pokazuje, ali to mora da bude prvostepena, drugostepena žalba, odluka Vrhovnog, odluka Ustavnog
i ta predstavka koja se Strasburu šalje. Koliko brzo Strasburu? Pa u principu nisu ni brzi ni spori. Mogu da kažem da je pola godine, negdje do godinu dana, možda i brže, zavisi od predmeta. E sad, uspeh ne mogu da kažem da je zagarantovan. Ja sam imala jedan uspeh i nisam što očekivala, ali smo uspeli, što je fantastično. A ovo ostalo uglavnom stigne dopis da su oni uništili vaše papire i da nisu našli osnov za bilo kakvu nezakonitost. Tako vam stigne odgovor. Ako ste uspeli, onda stigne mogućnost da se praktično ta presuda s njima na neki način napravi neka vrsta sporazuma i ta presuda kasnije preko pravobranilaštva se ide u tu naplatu na račun koji dostavi stranka koja je u tom postupku uspela. Tako da, ne znam šta da kažem. Mislim, velika su očekivanja, nisu uvek osnovana, ali ljudi žele da probaju i zašto da ne. Je li to mora na engleskom tamo? Ne, na srpskom se popunjava. Počeli su da tretiraju udruženje penzionera kao agenciju za nekretnine. Za posredovanje između vlasnika na vlasnika stana i onoga ko želi da uđe u bilo kako... Nažalost, tako je. Da. Koliko možete da izađete u susret i za koga od ljudi koji ne za penzionere, nego za ovi drugi koji potpisuju ugovor, možete da garantujete? Ne mogu ni za koga da garantujem. I vrlo često dolazi i imamo stalne upite za to. A ko više pita, penzioner ili ovi koji traže stan? Ovi koji traže. Penzioneri ređe to rade, jer to bi morali da i poznaju i onda mi dugo pričamo sa njima da vidimo šta možemo da pomognemo. A inače, moje pitanje je uvek kad neko hoće da napravi ugovor o doživotnom izdržavanju s nekim ili ako hoće da kupi, ajde, neuseljiv stan, to je već druga priča, ali ugovor o doživotnom izdržavanju, znate li koliko to košta? Koliko to košta? Ne samo u parama, nego vremena, emocija, svega. Koliko to košta u parama? U parama ne košta ništa ako nije potreba da vi doprinosite tome. Vrlo često kad hoće da naprave ugovor o doživotnom izdržavanju, oni ovako kažu. Hoćemo da damo ugovor, ali da plaćate režije za stan, da plaćate porez, da plaćate hranu, da nas vozite kod lekara, da nam kupujete lekove, da idemo u banju, da se pravi zimnica. Pa to je preko 400 evra mesečno. Zato ja kažem, znate li ko košta to? Imala sam situaciju kad je jedan bračni par, nemaju dece i onda oni kažu ne trebaju nam pare, imamo dobre penzije. Treba nam neko ko će da brine o nama. Znači, ali i to isto tu je podrazumovalo. I vožnja, i lekari, i banja, i izleti, i te zimnice. Zato ja kažem, morate jako da vodite računa. Prvo, da li imate vremena? Bila je situacija da žena hoće da raskine ugovor o doživotnom izdržavanju zato što se ne čuvaju te mačke kako valja. Ona ima mačke, imala je 10-12 mačaka. Komšije su bile najade i bili su se obradovali kad su ovi ljudi rekli mi ćemo te mačke da odvedemo na imanje u neko selo. Onda smo imali situacije kada oni takođe, ne znam, hoće da raskinu ugovor, jer ovi zovu svaki čas, promenite mi program, ne znam, nešto sam tisnuo. Tako da, nije to jednostavno. Zato mi tražimo da oni, i pojedinačno sa svakim pričamo, a s druge strane onda kaže, sad sedite ovde. Sad sedite, ispričajte i molim vas, notirajte sve ono što hoćete. Jer ugovor o doživotnom izdržavanju, evo tu su i Aleksandar i Jovan. Oni znaju, to je jedna opšta forma koju zadovoljite relativno lako. Ali onda imate pojedinačne situacije. Hoće kuvano, hoće ovo, hoće ono. Evo ću, hoće zimnicu, hoće banju, hoće ne znam da se voze. Pa ne vozite me na groblje. Imali smo razne situacije. A raskid tog ugovora, katastrofa tek onda kreće. Saglasnosti obe stranke. Pa da li ste dokazi, da li su nešto doprineli, da li ne su. Ali ne de Bože, što kaže Aleksandar, ako se javljaju umeđu vremenu neki rođaci, levi, desni, pobočni, ovakvi, onakvi, tek onda nastaje katastrofa od svega toga. Tako da imamo stvarno dosta problema i ljudi moraju dobro da razmisle, jer nije jednostavno. Mi kad uđemo u neke godine i dalje mislimo da sve znamo, da eto, mi smo proživjeli život i dobar ili loš nije važno, prošao nam je, a poslušajte nas. Onda dolaze mladi ljudi koji prebrzo žive i imaju potpuno drugačije poglede na život. Imali smo situaciju. Ženi je napravila ugovor o doživotnom izdržavanju i preminuo je neki srodnik koji je imao još i neke šanse da dobije to. I ovi mladi ljudi su odmah iz kuće izbacili frižider, kupili novi, izbacili tepih, izbacili neku komodu. I žena je tražila da se raskine ugovor, odneli ste mi moj frižider.
Mislim, to je bilo je smešne situacije, ali su vrlo istinite. Ljudi se vezuje za zidove, za slike, za predmete. Imali smo baku koja je došla nova snaja u kuću i onda je nastao problem zato što je ona htela nova snaja da izbaci otoman koji je 60 godina star kad se ona udala. Jel? Ja sam na kraju, solomonsko rešenje je bilo, otišla sam, isekli smo jedno parče tog mebla od pre 60 godina i uramili smo ono kod Kineza, to košta 200 dinara onaj ram. I tako smo spasli čitavu situaciju, jer ona je došla snaja, ona hoće da mi izbaci iz kuće, ona hoće da mi promeni otoman na koji je imao već udubljenje od pola metra. Dakle, zato kažem, naše starimo i onda imamo neke navike kojih nećemo da se lišavamo, a s druge strane, bi da neke brine o nama, ali na naš način. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pozdrav za sve vas. Jedno pitanje. Živim u vanbračnoj zajednici 7 godina. Živim u jednom stanu, a jednu garsonjeru koju on izdaje ostaje meni plod uživanja do kraja života. Da li ja imam, to je uknjiženo u katastru na moje ime, da li ću ja imati nekih problema posle njegove smrti sa njegovom decom sa kojima on uopšte nije u kontaktu? Aj, budite na vezi, molim vas. Da, ako sam dobro razumio, znači on je i dalje vlasnik, samo je u vašu korist ustanovljeno pravo doživotnog ploda uživanja. Je li tako? Jeste na vezi? Jesam, ja sam, samo se jako slabo čujem. Znači, gospodin je i dalje vlasnik tog stana. Jeste. A vi imate pravo doživotnog stanovanja. Plod uživanja. Plod uživanja, dobro da kažem, ajde. Da. Ne biste trebali da imate nikakve probleme, pogotovo što ste rekli da je to pravo upisano u katastru. Znači, vi imate pravo da koristite do kraja vašeg života taj stan. I kao što sam malo pre rekao, čak ako imate još neku nekretninu u vlasništvu, možete da izdajete, da ubirate plodove od toga. Tako da, taj stan će naslediti deca kad premine gospodin koji je dozvolio da se upiše pravo ploda uživanja. Oni će imati pravo svojine, ali ćete vi i dalje biti ploda uživalac. Jeste na vezi još uvek? Jesam, jesam. A vi kažete da imate jedini strah da nešto ne pođe naopako ako se jave njegova deca sa kojima inače nije u kontaktu. Upravo to. Dobro. A on je inače njih upisao kao naslednik, je li tako? Ne, niko me nije ne upisao. Pa je li ima nekog osim njegove dece ko bi taj stan mogao da nasledi? Pa ne, samo njegova deca, ali on s njima nije uopšte u kontaktu, on će sa njima i ostaviti. Samo meni je plod uživanja, znači meni je bitno to da oni mene ne diraju za vreme života, tog se ja sam. Neće, gospođo, znači ne mogu, oni će samo stupiti na mesto vlasnika, znači gospodina, kao njegovi naslednici, postaće titulari prava svojine, ali ćete vi i dalje biti plod uživalac do kraja vašeg života. Mirno da ostanem tu. Tako je, tako je. Oni će biti vlasnici neuseljivog stana. Tako je, kao što je i sad gospodin vlasnik neuseljivog stana. Hvala vam puno što ste se javili. Drugi brak i deca iz prvog braka, to je, kada dođe do ostavinskih, to je večiti kuršlus. Rat. Upravo tako. U najvećem broju slučajeva. Drugi brak je u Srbiji počeo da se sklapa u prilično poznim danima. Što je ranije bilo, čovjek se razvede s 20 i nešto, oženi s 30 i nešto i nekako nam je slika jasna. Ali kada se neko oženi posle ili uda, posle 60. godine, niko ne veruje u dobre namere. Znam to, kada sam radila u domu, bilo je jako puno takvih slučajeva da samci, muškarci koji su ostali udovci 70-80 godina, pa su dolazile mlade osobe da sklope brak samo da bi stan, dok još nisu bili otkupljivani stanovi. Razumela sam tu situaciju, ali znate šta je posle dogodilo? Posle je izmenjen zakon i ne mogu da naslede, čak i ako sklope brak, treba da imaju određene godine života, ne znam koliko je da... Tri godine minimum. Jeste, jeste. Zajedni. Tako da danas je to sprečeno zakonski. Ali očigledno da nema granica. U Srbiji postoji još jedan zanimljiv tip braka, a to je, dakle, ako neko zaradi u Nemačkoj penziju... To je sjajno. To je genijalno, to je jedan dobar život. Ja navijem za te devizne penzije, apsolutno.
Onda Grota da se ne ožene i da deca, odnosno da neko dobije deviznu penziju. Grota, mogu da reši imovinu deci bez problema. Ali ja recimo ne razumem tu decu koji upadnu u strašnu dramu da se neko ne oženi sa 70 ili sa ne znam koliko. Dok su oženi, zašto se ne oženi? I zato što imovinu deci, ako želi, može da reši bez ikakvih problema. Da ta koja stupi sa njim u brak, potpiše predbračni ugovor i dobije samo penziju, što je super. Iz kog razloga da ta nemačka, švajcarska ili austrijska penzija ne dođe u ruke nekoj mlađoj ženi, a ne mora da nasledi njegovu imovinu? Ali ima ceo jedan kraj Srbije, neću reći koji, koji živi tako što čovek kada doživi penziju, 65 godina, u stvari Nemačka i kasnije, sad su blizu 70. 67. Oni se vrati se u Srbiju i oženi snaju sinovu ćerku. Aj, dobro. Samo formalno na papiru. Pa dobije penziju. Jeste, da bi ona bar 20-30 godina uživala u toj nemačkoj penziji. I ja sam za. Ja sam za, apsolutno. Samo nisam tog deviznog. Samo mora Srbin da se seti. Pa, mislim, to je fenomenalno. Iz kog razloga da ta penzija propadne? Ako ćete imovinu rešiti, naravno, deci na način na koji vi želite, iako ta žena zaista nema cilj da tu decu ostavi bez imovine, nego ćete praktično vi nekoj porodici njenoj, u krajnjem slučaju, pomoći toj deviznom penzijom. Znači da je najpoznanije da oženi snaju. Da, penziju ne može niko da nasledi osim žene. Niko osim žene. Druga priča je podelite imovinu za života, napravite predbračni ugovor kojim ona ne može da nasledi ništa i ona dobija penziju bez problema. Koja će inače propasti. To je fenomenalna stvar. Ja sam zaista za to. Jer vi imate tu decu koja se izbezume. Sad će ne znam šta da im uzme ta žena. Ako je on imao nameru i deci sve želeo da ostavi, on je to rešio bez problema. Nikakav brak ne može to da poremeti. Imamo nekoga na vezi. Evo, dali smo vam ideju. Dakle, ko se vraća iz Nemačke, oženite, snaju. To je jedan papir. Kod nas je ovako van crkve, ništa se ne važi. Jedan papir, a Nemačka i Švajcarska i sve ostale lepe penzije dolaze u Srbiju. Čuće nas neko. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Pitanje jedno za advokata, da li može? Naravno, izvolite. Evo ovako, da pisam da li advokat, pripravnik, može sa javnim beležnikom da piše nečiju dedovinu na treće lice? Ja ovo pitanje nisam razumela. Naprimer, tu se odigralo da su sklonjeni zakoniti, a stavljeno treće lice, dete koje je bilo na porodičnom smeštaju, na porodičnoj kući, parcela 243/37 opština Inđija. Ne morate tako detaljno, samo i dalje ne razumiju. Šta se vama desilo? Ajmo tako. Pa nama se desilo ovako. Da je pokojna maćeha, moj muž se tu pokojni rodio u ovoj porodičnoj kući, moje deca su se ovde rodila, a ovde je bio jedan dečko na izdržavanju. I onda su, ta maćeha je otišla sa tim advokatom iz Novog Sada, u stvari ono iz Čortanovaca, i pisali su pola kuće, porodične su pisali na tog malog. I mi smo sad imali ostavinsku raspravu za pokojnim mužom i bukvalno je ispalo, pošto su tu bili su vlasnici rođeni brat i sestra. I sad mi smo nasledili Miletovo tetke, pokojne, pošto ona imala deci, bila je bolesna. Isto smo imali ugovor o izdržavanju pre 20 godina. E sad je problem što unazad je odrađeno mimo, iza leđa je odrađeno da je to malom pisano, da su oni samo živeli, ta maćeha i taj mali ovde na ovoj porodičnoj parceli gde smo ja i moj muž sve gradili i radili moje deca. Ajmo da probamo. Ostanite na vezi ako bude pitanje, ali ajde da probamo. Ja sam malo razumio. Koleginice, ste vi možda razumili? Jeste vi? Jedino ako sam razumela da je maćeha bila udata za suprugovog oca. I to je verovatno, suprugov otac je vlasnik nekretnine koju je zajedno sa maćehom polovinu prepisao tom nekom dečku koji je bio prisutan. Ukoliko su maćeha i suprugov otac praktično za života stekli tu nekretninu, onda su i oni zajednički i prepisali polovinu kome su oni želeli da prepišu. E sad, da li je to bilo njihovom dobrom voljom ili nije, ja to sada zaista ne znam. To je sada stvar koja bi verovatno bila za neki postupak ili već. Da, ja sam shvatila da su oni prepisali nekom dečku koga su izdržavali, ko nije bio rođeni sin, odnosno i da sad praktično sin i njegova supruga snaja u toj porodici su došli u situaciju da je to polovina te kuće nasleđena faktički od strane ovog dečka koji je bio izdržavan.
Pa, nažalost, ljudi nekad se na to... Ako sam dobro razumela u toj situaciji... Jeste na vezi? Da, da, tu sam. Sad mi recite, taj izdržavani dečko, dakle, maćeha je bila u braku sa ocem vašeg pokojnog muža. Da, to je drugi brak, da. Moj sestro je drugi brak. A ko je to izdržavano lice? Ko je taj čovek, dečko? Pa on je bio na porodičnom smeštaju. Aha. Država ga je smestila. Država ga je smestila. Dobro. I oni su, verovatno, su se vezali za njega i odlučili da prepišu polovinu. Ali nije moj svekar ništa pisao. Nego maćeha. Maćeha, ta je išla sa tim advokatom koji je koincidencija brata strica moje deci. Kad je svekar ili već umro? Kad je svekar već umro? Da, kad je svekar moj umro. Ako je ona nasledila to? Onda je nasledila ovo. Moj muž ima. Ako je nasledila, ima pravo da da. Onda je ona nasledila polovinu i raspolagala tom polovinu. Tako i svoju polovinu poklonila. Dozvoljeno. Toliko smo shvatili. Ona svoju polovinu, odnosno, prepisala kome je htela. Ako je ona nasledila tu polovinu, možda da kome hoće. Po kom zakonu može da nasledi ona polovinu ako smo mi tu? I mi smo radili i gradili. Ali ona nasledila muževljivo. To je drugo. Ako je ona volala da pije sa tim malim i ko zna šta su radili. Nama dole u šupama. Ako sam dobro razumem, ako ste vi gradili, radili nešto i tako dalje, to je razlog za sudski postupak koji može se vodi nakon okončanja ostavinskog postupka. To su takozvani nasledno-pravni zahtevi nakon pravosnažnosti ostavinskog rešenja. Znači, u kom biste vi mogli da tvrdite suprotno. Znači, da imovina koja je deklarisana ostavinskim rešenjem nije imovina ostavioca, nego da vi položete neka prava. I to svoje pravo da dokazujete u nekom budućem sudskom postupku. Koji će da vas košta i koji će da traje. Računi i svedoci. To je ta priča što su oni nas uveli, a sve to deca sad treba da isfinanciraju. Oni imaju svoju decu i svoje sve. A ja sam otišla muža u penziju. Jer ostavina je odrađena, znači na pola. Moram nešto da vas pitam. Dakle, ko sada živi na tom imanju? Ja živim. Sami? Gde su deca? Deca su tu, jedna je tu u Čortanovcima udata i unučada, druga je u ovamo. Ali nisu na imanju, jel? Nisu. Dolaze tu svaki dan. Evo, sad smo davali mužu pola godine. Dobro. A recite mi, taj čovek koji je bio izdržavano lice, gde on živi? On živi u Novom Sadu. I ima nameru da se to proda? Da, ja sam ga preko policije morala skinuti jer on je bio tu prijavljen navodno godinama, a živeo je godinama u Novome Sadu. Nije ni živo na ovoj parceli. Ali je vlasnik polovine? Ali je vlasnik polovine? Ali je vlasnik polovine? Da, a i ko je vlasnik veliki. I vi praktično živite u celo, iako je on vlasnik polovine? Vi praktično živite i na njegovom imanju, polovinu. Pa kako? A gde on živeo do sada? Kad nikad ništa nije plaćao, nikad ništa nije radio. Pa dobro, nasledio je, sada je postao vlasnik. To mora se da tuže. Ne plaća, a s druge strane vi koristite tuđu polovinu. Tako da ste tu negde... Egal. Morate da uđete u sudski postupak ako ima neplaćenih računa za njegovu polovinu, a koristite sve. Nema tu polovine, to je jedna kuća, ne može da bude tu polovina. Pa može, zakonski može, zakonski je on vlasnik polovine. On bi znači imao pravo da ubira, recimo da mu vi plaćate kiriju za pola kuće. Otkud to ide da zakoniti plaćaju detetu na porodičnu smeštaju? Pola. On je naslednik. Dakle, on je naslednik polovine. Nije bitno da li je on na porodičnom smeštaju ili je levo smetalo ili je nepoznata ličnost, on je tu polovinu nasledio i on je vlasnik. Znate što je, gospođo, pravo i pravde su dve različite stvari. Vi govorite o pravdi, a mi vam sad kažemo kako je po zakonu, kako je po pravu. A nije pravedno, verovatno, po vašem kriterijumu da neko ko nije ni rod, ni pomoz Bog, a živio ili nije živio, to dobio pola. To ste u pravu, ali... To je to pitanje osnovno. Mene to zanima. Pa zato kada imate emotivni problem. Nešto što nije proverio. Upravo to. Imamo stalno to. Svakodnevno skoro imamo to pravo i pravda. Nije pravedno, ali je po pravu. On je dobio polovinu od nekog koji je bio vlasnik. To je problem. Ali taj advokat koji ga je vodio kod javnog beležnika, on je znao da mi tu živimo. Nema to veze. Dakle, on može čak da traži da vi njega... Da, on može i da traži da vi njega isplatite za tu polovinu. Potpuno, on može traži da se vi iselite da biste to prodalo, pa da mu date polovinu. Dakle, to je sad njegovo polovina.
On ima, morate da uđete u sudski postupak koji takođe zna da traje i koji jeste skup, da bi možda uspeli da... Ja ne znam koji je maksimum koji iz ovoga može se izvući. Pa, mislim da je ključno da gospođa shvati da je on postao vlasnik polovini, da su njih dvoje suvlasnici na toj kući. Prema tome moraju da se dogovore, što je mnogo bolje, jeftinije. Sudskom postupku. Apsolutno. Gospođa koristi celu nekretninu. Sada on je vlasnik polovine, koju, nažalost, verovatno, opet što kaže Nena, dalje je pravedno bilo da bude, ne znamo, ali je pravno vlasnik. Suvlasnik sa gospođom. Tako da, ne vidim ja... Ako se dokaže da je to njihova imovina, pošto kažu da su ulagali, da su oni to gradili i tako dalje, ali to se ostvaruje u posebnom parničnom postupku. Tako je, tekovina. Ulazite u sudski postupak i nek vam Bogu bude u pomoć. Ali i time što su ulagali može da se samo poveća učešće u vlasništvu, ali ne da dobiju i celu drugu polovinu. Pa mislim da da, da gospođa je bila u braku, očigledno jeste, jer je tako i nasledila, pa je ostavila kome je htela. Svakako će ona imati neko pravo, da će bude obligacioni svojinsko, to je pitanje. Nažalost, tako je u pravu, pa sad. Nekom se ne sviđa, nekom se sviđa. Da, njemu se sviđa, njoj se ne sviđa. Grozno je kada čovjek stvarno pređe, kada pođe ta ideja da iza pokojnika kreće otimačina. I Nena stalno insistira na tome da se na vrijeme podeli imovina i završi sa tim. Za život. Da se ne bi desilo klinč, klanje, suđenja, Strasbur, vidite da je otišlo van zemlje, van zemlje. Ne, počinjemo sa advokatima. Ne, hoće da nam uzme posao da završimo što je jednostavnije za života. Ne, ja i šaljem. Da mi nešto kažem. U stabilnim porodicama i u normalnim porodicama. Koliko je nadežda normalnih porodica? Ja ne znam. Pa, znate šta? Videla sam vam sad izraz lica. Kad sam pitala koliko je normalnih porodica, prvo ste ovo uradili. Naravno da je manjina, ali u takvim porodicama se ne postavlja pitanje. Dakle, oko toga. I nema potrebe ni da se deli unapred, niti bilo šta. Ja mislim da ima nadežda da znate, to je samo ćute, pa su fini za života. Inače, mnogo je bolje da se zna kome šta pripada. Tu da ima više dece, svi vole da dobiju ono najbolje. Ne, naravno neka dobiju. Ja sam uvijek pristalica da kažem iz iskustva to koje ja imam, jer znam koliko je njih završilo u domu penzionera samo zato što se na ostavinskoj raspravi odrekle imovine posle smrti supružnika u korist muških naslednika. Da li su to sinovi, da li su zetovi, više nije bitno, ali u svakom slučaju ostale su bez ičega. I našle su se u domu ne svojom željom, nego jednostavno za njih više nije bilo mesta. Jer je trebao stan, ženi se unuka ili unuk, nema drugog stambenog rešenja da dođe u dom penzionera. Otuda ja uvek sam preporučivala, i to i danas kažem, obezbedite se, čak i ako sklapate te ugovore o doživotnom ili već poklanjate nekom, da imate pravo vi, plodu uživanja, dok ste vi živi, da vas ne mogu ključiti iz stana, da odete i da vas bez svoje volje, izričite i želje, odvedu u dom penzionera. Da se toga vode računa i da to ne dozvole. A sad, posle njihove smrti, pa neka dele već i neka raspolažu kako god. Imali smo situaciju, moram da vam kažem, posle smrti roditelja, tri vrata su se odrekle kompletna imovina u korist sestre. I koja se nikada nije udavala, nije imala decu. Oni su imali svoju decu. I jedan od braće je sklopio sa sestrom ugovor o doživotnom izdržavanju gde ona, osim opštih odredbe, imala jedan specifičan zahtev, a to je u slučaju da joj se nešto desi, da se razboli, da brat bude pored nje, da ne umre sam. Pošto je međuvremeno dobila moždani udar, on je ispunio taj zahtev. Nije ispunio zahtev, jer mu je em daleko, em starije, ne može on sve to. Ona je tražila i sudskim putem i raskinula ugovor. Posle moždanog udara? Da. Zato što se povratila dovoljno da je mogla da komunicira. Ona je sudskim putem raskinula ugovor i onda su ostali srodnici, odnosno deca, braća, su dobila imovinu koju u suštini su imali na nju pravo, ako je po pravdi. Posle bake... Oni su imali, pošto nisu dobili, eto sad, eto to je pravda. Dobro, su imala potomstvo, onda su opet oni nasledili. Oni su, nije imala ona potomstvo, oni su nasledili. Zato kažem, eto to je pravda sad. Po zakonu, po pravu je taj brat koji nije toliko bio dalekovid da ispuni taj njen zahtev. Onda jednostavno kad je preminula, onda su deca, naslednici, braća delili to. Ono što davno su možda trebali da dobiju kad su im roditelji otišli, ali eto, to je to.
Imamo još nekoga na vezi. Dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite u programu. Pozdrav u studiju Sila i kratko pitanje Savu u vezi nasledstva. Otac i mati su mi preminuli u roku 3 meseca oboje. Sestra mi rođena živi u Austriji i to je bilo prošle godine. I međutim, dobili smo i za prvu javljanje i za drugo, i za majku, i za oca. Međutim, sestra ne želi nikako da dođe iz Austrije da potpiše ništa. A izjav po njemu priči, ima čerku i sina, ona govori da njoj ne treba ništa od imanja, niti od kuće, niti od zemlje, samo ne želi da potpiše. Šta ja treba da radim se? Dalje. Budite na vezi, šta treba da radim? Ako sam ja dobro razumeo, vi ne možete da vodite ostavinski postupak, jer neko ne učestvuje u njemu. Tako je. Pa, vrlo jednostavno, dovoljno da stigne poziv za ročište za to lice da se pojavi na ostavinskoj raspravi. Ako se ne pojavi, smatraće se da se prihvatila nasledstva. Ako vas to zadovoljava. Da li ste me razumeli? Je li ima veze što je žena iz Austrije? Ona ne želi ništa. Ona javno je izjavila i ocu i majici i sada svoje deci, ćerki i sinu. Kako ne želi? Ona ne želi ništa, a ne želi da potpiše. Znači, ili će, ako ne želi ništa, onda može da overi u Austriji naslednu izjavu konzulati u ambasadi, gde se odriče nasledstva ako nema potomstva. Znači, ako nema. Ima ona potomstvo, ali ona je dalje tvrdi. Ona dalje kaže da ona ne želi ništa, ali samo neće da potpiše. Samo malo. Znači, ako ima potomstvo, onda ne može izjavu o odricanju, nego izjavu o ustupanju. Znači, svoj naslednji deo ustupa i onda će se ta imena razdeliti na ostale naslednike. Ako neće da učestvuje u postupku i neće ništa potpisuje, znači, jedino možete da je oglasite za naslednika, rekao sam vam kako, pa onda možda u nekom sledećem postupku da kroz fizičku deobu prodate to i da delite novac. Ako je, na primer, stan koji ne može fizički da se deli. Kuća, pitanje i zemlja. Pa možda i kuća ne može da se deli, ne znam sad. Ona dalje neće ništa, a neće da potpiše. Pa ne može jedno i drugo. Pa ne znam, zato pitam šta je najbolje. Najbolje, znači, da overi izjavu u ambasadi i konzulatu o ustupan svoj nasledni deo ostalim naslednicima. Neće ni to. Jel neće ni to? Neverovatno koliko komplikuje sve veći broj naših ljudi u inostranstvu, posebno ovih mladih, neverovatno koliko komplikuje. Šta ako neće ni u ambasadi to da podnese? Neće da ima ništa s tim. Je li ima neki način da se... Pa nemo, jedino može da se oglasi naslednikom mimo svoje volje. Da, ono se praktično momentom kad primi poziv, a ne pojavi ko što je kolega, ono se prihvata tog nasljeđa automatske vlasnice. A onda posle u nekom sledećem postupku... Pa sad da li će mu pokloniti ili šta će da uradi u budućnosti. Ali vrlo je to sporno da li ona neće. Jer ona ako neće, njoj nikakav problem nije da overi ovu vrstu izjave koju je rekao kolega. Čak ako su deca punoletna i oni mogu da se odreknu. Tako da ona automatski nasleđuje od roditelja, nema porez. Ali ta priča da ona neće je onako uvek sumnjiva i ko zna kome je šta rekla i zašto je rekla. Jer zaista kad neće i zaista kad želi da brat nasledi, a ne ona, to se vrlo jednostavno rešava, njeni skupo. Tako da, mislim, te izjave, ove izjava nisu skupe. Ima tu inata, vrlo često. Ne, mislim, ovo je onako baš ono nešto što ne deluje baš da neće, ali u svakom slučaju... Ali je smutljivo i vidim da vam je vrlo poznato. Meni jeste vrlo često i na kraju se završi tako što zapravo u stvari hoće i upravo dobije tu polovinu i tekako uzme pare posle od prodaje i tako dalje. Preporuka, razgovarajte sa sestrinom decom. Oni će se obradovati ako naslede to. Neko oni utiču na majku da se odrekne, naravno. Vidite da je on čovjek, verovatno, se nada tome da se ona toga odrekne, ali da on može time da raspolaže, da on ima na papiru da se ona odrekla. Dok se ne odrekne, bit će ovako da se prihvatila. Pa možda je oglasiti za naslednika, pa onda sljedeći korak pregovarati s njom. Evo, sad si mimo svoje volje postala vlasnik. Tako je. Hoćeš li sad da prodamo, da delimo pare ili hoćeš da prepišeš svoj deo ostalima, znači ovako da se u mestu stoji da se čeka, ništa se neće desiti. Najgore. To je ono, neću nikako ja hoću, mislim. Tako da vrlo često imamo to. Neću sad nikako ja hoću. Nešto se dogovaraju i onda nešto. Nekad ne može direktno se stigne do rešenja, nego morate malo zaobilaznim putem. Pa da.
Razgovarajte sa sestrićima. Tako neko je, oni zamole majku da završite to ili kogod je naslednik prema tome. I onda kreću familijarne priče. Pa naravno. Evo, nije se javio dve godine, sad zove radi ovoga. Tek sada neću nikako. Ja pa hoću. Zato kažem, pa to imamo stalno. Ali svakoga posebno kad se ubace sestrići, svakome znači neki iznos imovine 1000 evra, neće sestrići reći ne treba mi hvala. Pa to je problem. Ono što naši roditelji su negde morali da pretpostave, ako znaju tu svoju decu, kako će to da izgleda. Tako da su imali prilike njemu da ostave za života bez problema. I nemaju osjećaj te vrednosti, njima je 1000 evra. Da, da. Manje od jednog putovanja, a nekome je to dedovina nekome na kojoj je ostao. To već u vrednostima, da. To je to. Neko neće da se odrekne, eto, tu sam rođen, tu sam proveo detinjstvo i ne dam. Ne dam, neću da se prodaje. Eto. I onda je zapušteno, sve to tako izgleda kako izgleda. Ne znači mi pare i ovako ću brzo da umrem. To vrlo često imamo tu priču. Kad su u godinama, meni sad pare ne znači, onda ja počnem priča. Ajde onda. Ajde da se dogovorimo kome ćete, dajte nekom onda, baš zato što vam je kraj života, ako vi smatrate. To onda obustavlja i menja cene i na tržištu, posebno kažemo od kad je porasla prodaja imanja na selu. Mi se nadamo da će ta tendencija, mada kažu da ljudi koji su kupili imanja na selu su sada u drugom krugu, u drugoj fazi, to je prodaje onoga što su kupili za vreme korone, da su cene pale i da su za nijansu realnije, ali da je čest problem i kočnica u svemu tome upravo imovinski odnosi. To je jedan biznis, a drugi biznis sad na tim imanjima, ne biste verovali, pogotovo u okolini Beograda, prave bazene i izdaju dnevno. Bazene, dnevno. Bazeno prave, nisu to spektakularni bazeni, ali tako da provode vreme i to su lepe pare koje zarađaju. Vi ste u jednom momentu rekli slatko smo se nasmejali, normalna porodica. I normalna porodica je nešto što se menja. Ranije normalna porodica ostavi sinu, ne ćerkama, ćorak. I to je bilo normalno. To, to jeste bilo običajno normalno. Tako, pa i sada toga ima? Ne, ima malo. I sve manje. Menja se situacija, ali ima još. To sam htjela da kažem. Dakle, normala se menja. Počelo je da se deli i na žene. Mada, kažem vam, i u mojoj generaciji ima devojaka koje su ostale bez nasledstva zato što imaju brata. Jako je puno takvih slučajeva. A znate li, recimo, šta se događa? One nisu ostale, one prećutno svojom voljom, ali ne daj me Bože da dođu u situaciju socijalne potrebe u bilo kom periodu života i da treba da se obrate državi za pomoć. Država će odmah videti, aha, odrekla se na nasledstva u korist brata, nema, gotovo je, nikakvu pomoć. Nikakvu pomoć. Se šalite. Pa ne šalite. Ukinuti porodica, ukinuti i država. Tako. Pa, dakle, ona je se odrekla nasledstva i ona ne može da računa na podršku porodice. Onda izvoli u čiju korist se odrekla nasledstva, neka te on pomogne i podrži iz država. To je u zakonu, član 85, član zakona o socijalnoj zaštiti. Socijalna pomoć ima kriterijum. Ja često govorim, nemojte se odreći nasledstva. Jako je važno da i žene imaju upravo zbog te sigurnosti. Što su žene žrtve nasilja? Zašto se toliko kidiše, mislim, i sve? Nema nikakvu sigurnost ekonomsku. I naravno da će onda biti na meti svih i svega, i ovih i onih. Tako da menjaju se vremena. Nisam znala za socijalnu pomoć. Ne može socijalna pomoć da se dobije ako imaš vlasništvo, ako si nasledio. I oni koji uspeju da dobiju socijalnu pomoć primaju je 9 meseci, pa onda ona sledeća 3 meseca ne primaju. Jer država ima pravo preispitivanja da se nije nešto promenilo. Da nisu dobili nasleđe, da nisu krenuli ili u bračnu zajednicu, ili da ne živi neko sa njima koji ima mogućnost da ih izdržava. A kolika je ta socijalna pomoć? Pa ne bi tako strašno. Ne bi da komentarišem ti 12.000. 12.000 dinara. I zbog 12.000 dinara, dakle, negde curi. Ja sam pitala u ministarstvu, molim vas, od čega će da žive ta 3 meseca, da štede od 12.000, da bi živele 3 meseca? Ne kaže, mi ćemo njima to posle nadoknaditi ako se ništa nije promenilo. Ali je procedura. Znači, vi ne možete... Glava u torbi. Ne samo to, nego na istoj adresi onaj ko traži socijalnu pomoć ne može da bude prijavljen niko od članova porodice. Jer se podrazumeva da treba da ga izdržavaju. Ni deca, ni unuci ne mogu. Da bi se to razrešilo na vreme,
mi smo više puta ovde osporili testament u različitim emisijama. Dakle, testament je nešto što se očigledno obara, nije poslednja reč. I onaj ko pomisli da je ostavio pisani trag, posebno neoveren kod notara i tako dalje, je ubeđen da je rešio situaciju. Šta se dešava posle tih papira rukom pisanih, dobre volje, najbolje namere, čim ode pokojnik, u koliko slučajeva dolazi do toga, e pa nije tako? Pa, testament je, uvek je važno da znaju da ne isključuje nužne naslednike. Tako da je to deo gde nužni naslednici su zakonski naslednici, imaju pravo na onaj deo koji bi pripao, odnosno pola od onoga što bi im pripalo po zakonu. To je prva stvar koju, kad neko sastavlja testament, treba prosto, ako mu neko pomaže, ko se bavi pravom, ko može da ga uputi u to, da mu kaže. To je prva i osnovna stvar. Drugo, bitan je taj sadržaj testamenta gde on može bez problema u testamentu da isključi koga god hoće i da objasni iz kog razloga isključuje one koji bi trebali nešto da naslede i zašto baš ostavlja tome kome ostavlja. E sad može da napiše svoje ručno i to je apsolutno nešto što je zakonito i što zakon priznaje i što je punovažno. Isto tako može da otkuca mu neko, da on potpiše u prisustvu dva svedoka i da bude apsolutno sa svim elementima koje testament treba da ima u smislu da je pri čistoj svesti, zdravom razumu, da je pročitao, razumeo, da je pismen, da je pre dva svedoka potvrdio to što je sačinio, razumeo i potpisali istovremeno. I takođe je to punovažno. Mogu da idu i kod notara pa da overe i da bude deponovan kod notara ili u sudu. U svakom slučaju, testament je nešto što je možda ovako tradicionalnije. Ljudi su ranije to imali više, običaj je bio da to rade, a ne ugovor o doživotnom, ali moraju da budu svesni da taj testament ima i mane i prednosti, naravno, i da je bitan vrlo sadržaj i da nije loše konsultovati nekoga ko se ipak u to razume kako to da napišu. Jer je to njihova volja i najčešće ti svoje ručno napisani testamenti su svakako pravi izraz volje nekoga koji je to. E sad desi se da se on malo pokoleba pa onda piše novi pa se taj prethodni stavi van snage i tako dalje. Ali svemu ovome u stvari mi pričamo sa aspekta da ljudi koji odluče nešto, prvo ono što je Nena malo pre lepo rekla i kolega, moraju da znaju šta hoće, šta su odlučili, ko je taj kome to ostavljaju, ko su ovi kojima zapravo neće da ostave i sve to ima neku formu koja apsolutno kad se ispuni ne mora da ima problem. E, ako se problem pojavi, to su onda ovi klijenti koji kod nas dolaze, kod mene i kod kolege koji se sude i tuže godinama, jel tako, i poništavaju te testamente iz razno raznih razloga. Ljudi su nekad zloupotrebljeni, pa su ti testamenti praktično napisani dan, dva ili pet pred smrt, pa je veliko pitanje da li je on baš čekao pet dana pred smrt ili je toliko bio loše da je samo potpisao ko zna kakav papir. Onda i tekako treba voditi računa da li je u pitanju neko ko nije potpisao testament ili je zloupotrebljeno njegovo zdravstveno stanje. Pa tu treba ispoštovati rokove, razloge za poništaj i tako dalje. U svakom slučaju, dok smo pri čistoj svesti i zdravom razumu, mislim da ja Nenu podržavam, treba svako od nas da razmišlja da nađe način da onome kome želi, a ja sam za to da se deca obezbede na jednak način, da li ima petoro dece različitog pola, mislim da svako ima pravo da dobije apsolutno jednake delove. Za koga će da sudaju ili neće, da li će imaju sreće da nađe ove devizne penzionere, to je već dodatak na ono što ćemo mi da im ostavimo. Tako da mislim da je mnogo važno za života, sad ako moja deca slušaju i kaže ovo još ništa nije napisala, treba za života da na vreme razmišljaju i sebe zaštite. Ja sam apsolutno za to, sebe zaštite. Ali isto tako i decu obezbede da svako pravilno nasledi na jednake delove. To je moj, bez obzira čime se bavi, koliko ima platu, za koga se udoženio. To apsolutno nema veze sa onim što treba da dobiju od svojih roditelja. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Evo ovako, ja zovem iz Banata, ne bih sad da se predstavljam po imenu. I ovako, ja sam se odrekla svoje trećine u korist majke, tako da je majka vlasnik posle smrti oca dvotrećinski vlasnik, a brat ima jednu trećinu. I pošto je kuća nedeljiva celina, ako moja majka poželi da proda tu kuću, da li brat kao manjinski vlasnik može nju da spreči u tome? Jeste razumeli pitanje? Da. Postavite na vezi ako bude još pitanje. S obzirom da je kuća nedeljiva, prosto ne mogu da zamislim kupca koji bi poželao tako nešto, da živi u zajednici sa prodavcem, znači zapravo sa suvlasnicima prodavca. Tako da, faktički, bi on možda i mogao da proda svoj... Recimo, on neće svoju trećinu da proda. To je to.
Aha, to je pitanje. Pa onda možete da dođete do rešenja na drugi način, kroz postupak fizičke deobe. Znači, pokrenete postupak fizičke deobe, rekli ste da je nekretnina nedeljiva. Da. Onda će sud u vanparničnom postupku da utvrdi, zapravo veštak će da da nalaz da je kuća nedeljiva, a sud u vanparničnom postupku donosi rešenje da se umesto deobe određuje javna prodaja, odnosno civilna deoba te kuće, a vi delite novac prema suvlasničkim udelima. Znači, on može da se izjasne i da neće da proda svoju trećinu. Nebitno je, znači, u tom postupku se utvrđuje samo da li je kuća deljiva ili nije. Ako kuća nije deljiva, sud donosi rešenje da se kuća prodaje na javnoj prodaji, a deli se novac prema veličini svojih delova. Znači, njegova volja je nebitna u tom slučaju. Ali šta je tu problem, gospođo? Kad je javna prodaja, onda je mnogo manja iznos, odnosno cena te kuće, nego kad neko hoće da se vi pogađate oko te prodaje sa nekim. Dobro, ali to možda i natera to koji neće da proda, da ipak proda, da ne bi... Ovako će dobiti manje novca, ovako umeđu vremenu. Da li brat kao manjinski vlasnik može da spreče majku koja je većinski vlasnik? Ne može, ne može. Ne može, ne čujete. Ne može. Da je spreči, ne može. Ali morate kroz neki postupak da stignete do prodaje. Morate da uđete u sudski postupak, nažalost. Sad postavljamo pitanje. Hvala vam što ste se javili. Postavljamo pitanje koje je možda i najteže. A šta radi onaj penzioner koji nema više ništa? Dakle, nema stan na starom gradu, nema zemlju na selu, nema ništa. Šta radi? Živi kako zna i ume sa onim što ima. Ima valjda neku penziju ili nešto. I to su ti iznosi 10 i 12.000? Socijalna pomoć, da. Socijalna pomoć. Ako ima sreću i to da dobije. Čujemo te ljude. Ja sam sad obišla par nekih srpskih opština gde oni žive i šta im najviše fali. Pregledi, prevoz, specijaliste i lekovi. Lekovi. Niti ima tamo apoteka, niti ima da dolaze terenske službe, niti dođe retko i hitna pomoć. I doista je zdravstvena to. Džabe njima što oni imaju pravo, imaju zdravstvenu knjižicu, ako nemaju pristup geografski. Nemaju. Prevoz ne ide redovno ili ako nekada ide dva put nedeljno, dolazi u selo. To je najveći problem i to je nešto sa čim se prosto Srbija, pričamo godinama, pričamo da se udruže resursi centara za socijalni rad, Crvenog krsta, zdravstvene stanice i apotekara i da krenu zajedno jednim kolima u sela i da obilaze i da makar jednom mesečno da odu i da pođu. Pritom to lekari opšte prakse, ne? Pa izabrani. O specijalistima ne možemo da govorimo, jer neki specijalista nema ni u opštim bolnicama, recimo u Čačku. Nemate kardiologa uopšte ni jednog, a za čitav Moravički okrug je Čačanska bolnica. Onda se upućuje u Kragujevac ili se upućuje u Užice ili već. Tako da, vrlo je ozbiljna situacija oko zdravstvene zaštite. Do izabranog lekara još nekako će istići, ali do specijalističkih pregleda veoma, veoma teško. Ono što je najgore i što meni nikako nije jasno, zašto ne raščiste, čak i kad ih ima specijalista koji rade u državnim ustanovama, teško ćete vi kod njih doći tu na red. Vi možete da odete i on će vam dati vizit kartu za posle podne za njegovu privatnu ordinaciju gde se... Pa od koga traže pare? Od njih su našli da traže pare. Od svakog traže. Ko pita to? To njih ne interesuje. Procedura košta toliko, može tamo da dođe. Ljudi prodaju ako hoće neko da kupi, ali neće niko da kupi, da bi mogli da za neku operaciju ili već šta... Tamo. Samo da prestanu bolovi i da ostanu na nogama. Pa naravno. To je bilo pitanje s početka. Dakle, ideja doživotnog izdržavanja sa tim imanjima, evo sad ste rekli za Čačanski okrug, ali za bilo koji deo, posebno planinska sela, je li to postoji? Da li se ljudi raspituju? Njima bi, recimo, mnogo značilo da je to... Apsolutno, da imaju to. To im je najvažnije.
to da im neko obezbedi drva za zimu. Čak i ako imaju svoju šumu, ali ne mogu da odu da naseku, treba neko da kući da ih dotera to, da isecka ta drva, da složi negde u šupu i da onda oni imaju da se greju preko zime. Jer ljudi sa 85-90 godina ne može više da radi. Pa ste im ponudili tu opciju? Dakle, to je neki minimum. To nije ovo o čemu je Nena pričala, da li će kuvano, da li će u banju. To je neki minimum da se obezbedi drva, hrana. Postoje sistemi kako se to radi. Postoje projekti, zove se seoski domaćin, koji će upravo, obično to bude ili predsjednik mesne zajednice ili neki drugi, ako sredovečni čovjek koji ima kola i koji je pouzdan, koga ono poznaju svi iz čestite kuće domaćinske, koji će u takvim situacijama da uskoči kada god treba da ga odveze lekaru, da mu spredi drva, da mu pokosi dvorište, da mu pore za bašticu, ono da mu pomogne u tim težim poslovima, da zameni crep, ako već ili prozor, ili ako je izgubio ključ od brave i to da reši. To se zove seoski domaćin. I ta usluga, naravno, ima neku cenu. Bilo bi dobro i za te predsjednike mesnih zajednica, jer njima sad opštine ne daju nikakvu platu. Ovdje da dobije pola plate, da mu ide zdravstveno i socijalno osiguranje, dobro je, ali brine o par ljudi. To nije usluga gerontodomajce, to je nešto drugo. Gerontodomajca mu joj ukuva u kući i nabavi namirnice tu. Ali ovo su malo poslovi ti seoski. Dakle, imamo to u vojvođanskim selima. Opštine neke lokalne samouprave plaćaju. A i te kako nam je to dole potrebno, jug Srbije, jugoistok Srbije. Ali šta je muka? Vi imate sela gde su sve staračka domaćinstva, gde vi nemate mlađih ljudi, nema ko. Vi imate po 15-20 staraca koji su z jednog brda na drugo brdo i nema ko da im pomogne. I to doista jeste veliki izazov. Ništa njima ne vrede, ni imanja, ni kuće, ako nemaju tu fizičku pomoć, a ne treba im mnogo. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite u programu. Zovem iz Vrnjačke Banje, Zoran. Izvolite, Zorane. Osoba koja je zaključila ugovor o doživotnom izdržavanju biva fizički maltretirana. Padne u bolnicu i zaključi i pozove advokata i podnese zahtjev za raskid ugovora. Posle mjesec dana umre. Imali pravo naslednici da nastave raskid ugovora? Jeste čuli? Ostanite na vezi, molim vas. Da. Imaju pravo naslednici da stupe na mesto pokojnog i da nastaje postupak za poništaj, odnosno zapravo raskid ugovora o doživotnom izdržavanju. Kako se to dokazuje? To opet ulazimo u neka preskupa veštačenja? Pa ne, sad veštačenja ovdje ne bi trebalo da bude nešto da se veštači. Potrebno da postoje svedoci da je bilo maltretiranja. Jel imate svedoki? Jeste na vezi? Jel pokojni prijavljivo policiji, recimo, maltretiranje? Ima lekarsko uverenje, imaju... Jesam. Izlazila je policija. Pa dobro, onda to su dokazi u postupku da... Tako je. Da je bilo. Ne da su ispunjavane obaveze po ugovoru, nego... Apsolutno suprotno. To je nasilje bilo, čim je konstatovalo. Nasilje mora da se prijavljaju miliciji, to nema priča. E sad, dolazimo do sledećeg stepena, razumeli smo, i dokazaći. I u redu, neće naslediti nekretninu. A hoće li odgovarati za to nasilje? Šta je? Kako? Pa u principu, ako je prijavljeno policiji, onda svakako taj postupak bi trebalo kao takav, bez obzira na smrt, svakako bi trebalo da... Ma već, pošto je preminuo, onda je to naravno uvek problem. Ali definitivno sam moment prijeve policiji sa dokazima je dovoljan da oni moraju da budu odgovorni. E sad, smrt njegova je doprinela da će postupak biti obustavljen, što je najgore. Tako da u konkretnom slučaju neće odgovarati, ali ne znači da neće niko da odgovara, jer neće svi, nažalost, da im se desi ovo što se ovom čoveku desilo. A naslednici moraju sprovesti ostavinski postupak da se oglase za naslednike i za smrti ovog, nažalost, pokojnog čoveka i da automatski, kao što je rekao kolega, nastave ovaj postupak i dokažu i bar sačuvaju tu imovinu od takvih ljudi koji, mislim, ne zaslužuju ništa. Pa kao, ta ideja da potpišete ugovor sa nekim o doživotnom izdržavanju nosi sa sobom i strah
i vi znate i pričali su vam, oni su od tog momenta boje da ih taj neko ne otruje, da im ne skrati život, neće reći da ih ne ubije. Ali vidite, sa ovim nasiljem nije nemoguće. Ne, prvo, odmah da kažem u startu, nasilje odmah, hitno prijavljujte miliciji. Nemojte uopšte da imate taj problem. Oni ne znaju šta je nasilje. Oni misle da je jedna svađa, dranje, bacanje, da to nije nasilje dok nema udarca. Sve je to nasilje. Imali smo situaciju da je jedan bračni par sklopio ugovor o doživotnom izdržavanju sa rasiljenim licem koje se nikada nije pojavilo. Znači, nije ih izdržavao, nije im pomagao, ništa nije radio i posledno nekoliko godina oni uspeju da ga nađu i traže da raskine ugovor sa njima. Teško išlo. Na kraju su uspeli da raskine ugovor samo sa jednim uslovom, a to je morali su taj bračni par starijih ljudi preko 80 godina. On je tražio 1000 eura da bi raskinuli ugovor. Oni su otišli, tako ja i saznajem priču, oni su otišli do banke da uzmu te kredite, kredit, i uzeli su taj kredit koji sa 22.000 i plus 24.000, znači te dve penzije. Oni su otplaćivali toliko dugo, bili su potpuno očajni, ali su uspeli da raskinu taj ugovor. Sklone budalu i život. Jeste. To je u stvari. To je bilo samo ostavi. Samo da nas ostavi na miru. U stvari, on se nije ni pojavljivo, ali su hteli da raskinu taj ugovor zato što nema nikakve vajde od toga. Ali što se tiče nasilje, to imam vrlo često, se oni žale. Sad, ja moram da kažem, percepcija nasilja je individualna priča. Ako nije fizičko nasilje, da može da se na taj način dokaže. Ali sve ovo ostaje uzimanje penzije, teranje da prodaš stan, da prodaš imanje, hoće da ih proglase poslovno nesposobni, da bi mogli u tom slučaju kad ih proglase poslovno nesposobni, onda oni raspolože njihovim imovinom. I onda je to sve, ali to je jedna procedura koja traje. Tu imamo i centar za socijalni rad, onda sud dolazi. To je stvarno procedura. Ali nemojte odustajati od toga da imate svoja prava i tražite svoja prava. Idite, prijavite miliciji. Vrlo često mi se desi da oni odu prijavi miliciji i onda ja pitam jeste dobili zapisnik. Kaže, neće milicija da da zapisnik. Oni im kažu, ako sud bude tražio, mi ćemo dati. Ne, budite uporni. Dobite taj zapis. Moraju. Ovo što je rekla Jovanka, napišite jednu reč. Svaki drugi dan napišite, molim vas, zapisnik, hoću da tužim, da prijavim nasilje. Onda se ode u centar za socijalni rad. Pa centru takođe. Jer ti ljudi iz centra, ne govorim kao kritika, nego kao faktičku stanju. Žrtve najčešće nikad nisu ni uzele policiju, ni na ulici ne zaustave, kamo li da pozovu. Ja to znam, ali ne možemo drugačije da ja pričam o iskorenjivanju nečega što je postala svakodnevna pojava. Od ćuškanja, od zanemarivanja. Desi mi se da on kaže dva put dnevno uđe u sobu, da mu daju doručak i da mu daju večeru. Među vremenu nije niko tu. On je nepokretan, leži u krevetu. Jedino može do telefona. Ja sam bila u situaciji da mi prete, da mi svašta kažu telefonom ko ste vi, da ne znam se vi petljete u tu, šta vi imate vi da prijavljujete. Rekao, moja građanska dužnost kao čoveka da prijavim nasilje, a da ne pričam nešto drugo. Tako da, molim vas, to nek bude neki moto, nemojte, gde god vidite nasilje i nad detetom, nad bilo kim, prijavite to. To nije prirodno. Prostor za nasilje počinje najčešće, bar u gradskim sredinama, onog momenta kada penzioner nekoga, rođeno dete, ovlasti na podizanje penzije. Tu kreće... Kada su u pitanju penzioneri, mnogo je češće ekonomsko iskorišćavanje i psihološko nasilje, odnosno zanemarivanje potreba starije osobe. Nije čak ni problem ako deca uzmu, ako im da roditelj koji se teže kreće, ne ide u banku, ne ide u poštu, ono ovlašćenje da podižu novac njegov od penzije. Ali znate šta je problem? Ako on podigne taj novac i naravno stavit će ga u budžet kućni ili će trošiti, a da nijednog momenta ne pita tu staru osobu, majku ili oca čiju penziju raspolaže, da li ima sve lekove koje je lekar prepisao, da li treba da nabavi lekove, da li treba slušni aparat ili bilo koje pomagalo, koliko njih nose naočare sa izlepljenim selotejpom, polomile su se.
Jeste, jeste. Ili pitanje kakva je dioptrija, to je njima osnovno. Nema ni onu hodalicu, ništa treba. Dakle, ne misli o njihovim potrebama. Starijim osobama je veoma važno da imaju udobnu obuću i sezonsku obuću zimi, da imaju nije obuću. Plastika, da. Jasno, da ne bude plastika, da se ne kliza i da padne, da polomi kuk i završna priča za 7 dana. Ako se to ne sjeti, nego nosiće jedne cipele 3, 4, 5 godina, koliko... a koristi tu penziju, ako se ne seti niko da je pita, majko, šta ti želiš da pojedeš? Koliko puta su mi starije žene rekli, oni uzmu tu penziju i sve raspolažu i kupuju, pa donesu sladoled pa za decu. A kaže, ja bi isto tako pojela taj jedan sladoled, ali nema priliku. E, naravno da su to sve te zloupotrebe finansijske. To je problem. A da ne pričamo... da ni, i ne kažu onda ni kolika je ta penzija, ni zašta je oni koriste, niti nema više, gotovo završna priča, jer je ona to jednom potpisala i, ili on, otac, sve jedno. Da ne pričamo o drugim stvarima. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Izvolite u programu. Dobar dan, ja se izvinjavam iz unutrašnjosti zovem. Samo sam htjela jedno pitanje da postavim. Sad je kasno da se nešto reši toj ženi, ali zarad nekih drugih ljudi. Moja sestra je... Da li me se čujemo? Znate šta, mi vas čujemo, ali moram da vas zamolim da utišate televizor. Mi ćemo vas sačekati. Morate potpuno da utišate televizor. Sobu, ja se, evo sekunde. Sačekat ćemo, samo polako. Evo, gotovo je. Moja sestra je bila udata za čoveka sa kojim je živjela 32 godine. Nisu bili venčani, nisu imali dece. Stečo je preminuo, ona je ostala da živi u toj kući i iz te kuće je njegova familija isterala. Znači, džaba je bilo pozivi policije, džaba su bile lekarske intervencije, žena je imala 83 godine, kućila je, stvarala, kao da nije živjela, kao da nije postojala. Završila je u staračkom domu, prosto moralo je tako. Mi smo je obilazili koliko smo mogli, ali ovaj, njeno zdravstveno stanje se pogoršalo. U sporu koji se vodio, tu je bio minimalan jedan iznos koji je žena uspela da dobije za 30 godina brak. Šta je uspela da dobije? Vrlo malo finansijski, verujte, vrlo, vrlo malo. A da ne pričam da se proces vodio 7-8 godina. A šta je bilo sporno? Dakle, živjeti sa nekim 30 i nešto godina po svim, ali po svim pravilima već posle 5 godina... to ima isti status kao bračna zajednica. Šta je bilo sporno pa je trajalo 7 godina? Nisam vas razumela šta je sporno. Šta je to bilo sporno pa je trajalo 7 godina, obzirom da posle 5 godina ona zakonski se već tretira isto kao brak? Ne, ja to ne bih znala da vam objasnim. I mi se pitamo. To svi ovako ljudi u životu, svi mi kažemo, ima pravo. Verujte, kao da nije živela. Nikakva prava. Nikakva prava. Ona ništa nije ostvarila. Nije mogla da živi u toj kući dok je živa. Njoj nije trebalo ništa posle. Mislim, posle njene smrti nikom ništa. Ali je trebalo da živi tu. Isterali su je iz kuće. Njegova familija. Isterali su ženu iz kuće. Ostala je sama uz pomoć, da kažem, sestre i bližih rođaka. Kažem vam, kao kuće je završila. Kao kuće, džaba je policija. Što kažete, prijavite, policija dođe, opomene njih, to ostane na istom tome, ništa se nije desilo. Znači, evo, već 7 godina od kako je žena, ne 7, 5 godina. Ona je sada u staračkom domu, jel? Ona se upokojila skoro. Upokojila se. Da. Ona se upokojila, ali to nema veze što se ona upokojila. Čisto hoću, mislim, da čujem. Jasno, kao nepravda, razumem. Vaše mišljenje tih slučajeva ima. U svakodnevnici se kaže život, brak nevenčane žene je, nevenčana žena ostvaruje pravo kao venčana žena. Da. Jeste, morate da dokazujete vanbračnu zajednicu, molim vas. Pa posle 30 godina to ne bi trebalo da bude problem. Mora na sudu svedocima i ako se proglasi to kao bračna zajednica, onda ima ista pravo kao da je venčana. Ovde nije to sporno, Neno, jer ona je i, evo, sudili se i veštaci su dali neko obeštećenje.
Znate šta se događa? Da, žena koja nije bila u radnom odnosu, nije radila van kuće, računa se da oni dele zajednički stečenu imovinu. Ona je došla u tu kuću, verovatno je kuća postojala ranije. To je bila posebna imovina. Jeste. Ako je on radio, on je doprinosio, odnosno zarađivao izvan kuće, donosio je neki novac. Kako se računa kasnije? Kako veštaci računaju? Ne samo to, nego što je ovdje problem? Imovina možda bila i njegova, kao što je kolega rekao, posebna. Sve je to u redu. Posebna imovina i sad ovdje je zabluda. Nekada se bračna zajednica izjednačuje sa vanbračnom. Po nečemu da, po nečemu ne. Znači, ona nije mogla da postane naslednik. Ali kako su oni obračunali njoj da... Može da stekne pravo čak i na penziju. Ako se utvrdi da je trajala u vanparničnom postupku, se utvrđuje. Znači, i tu ima pravo na penziju. Ima pravo na penziju. Ali nema pravo, može da stupi na mesto naslednika. Ne može naslednik, ali znate šta, ona ima pravo na obeštećenje. Ali znate kako računaju? Njen doprinos je bio spremanje, recimo, hrane, pranje, veša, kućni poslovi. Nije možda neki predmeti, pokusiti i tako dalje. Ne vjerujem da je to. Ali vam kažem, znači, da je ta nekretnina stečena u toku trajanja vanbračne zajednice, imala bi pravo. Ako nije, nema pravo. Po tom pitanju se inače. Ali po nasledno pravnim pitanjima, ne. Naravno. Ali ona ima pravo na obeštećenje ono što je dala svojim radom doprinos. I dobila je to neko minimalno. Dobija je minimalno zato što veštaci računaju spremanje hrane kao onaj najnižu cenu rada, minimalnu cenu rada i onda kažu dnevno je potrebno 3 sata. Jednom nedeljno je potrebno 2 sata za pranje veša. I to se računa kao nekvalifikovani rad. I otuda je ispala toliko mali iznos, pa se pomnoži godina, pa 32 godine i to bude nešto smešno. Dakle, ženski neplaćeni rad. Dva puta žene više doprinose neplaćenom radu, to su izračunali stručnjaci u porodici nego muškarci. Ali vidite kako to, zato što kako se vredne, da. To se ne vredne. Jedino što meni, recimo, nije jasno zašto nije dokazivala vanbračnu zajednicu da bi nasledila penziju. Znači, možda je nasledila. Pravo da, možda je nasledila, pa nije gospođa rekla. Bilo je problem, znači, da, ali pravo. Bio je problem to što ne posle treće godine, a da ne kažem posle 32 godine. Da. Meni je u stvari uvek veliki znak pitanja kad nam dođe u savjetovalište s takvim pitanjima, ja kažem, aman zaman, zašto ne venčaste? A što ste stredili s nekim zašto 32 godine koji nije ostavio ni pravo produživanja? Još neki čak i dobiju decu, a ne venčaju se. Da, pa dobro, čak, je... čak i to, znaš, tek onda papir, problem. Ali pitanje i produživanje drugih stvari koje ti za 32 godine rešavaju. 32 godine da. Ne venčate se. Evo ovako, dobili smo poruku, pomenuli smo ljudi koji su nosioci stanarskih prava i kažu da su ih nazvali podstanari, ja mislim da nismo. Nismo rekli. Ne, zaštićeni. Kolega je objasnio u smislu zaštićeni podstanar, jer to je kategorija koja se sad tako i zove. Ne postoji više klasično stanarsko pravo iz onog perioda. Tako da nisu oni podstanari kao što dajemo nekom u zakup stan. Nego su oni zaštićeni podstanari. Nadam se da se nisu uvredili, ali vidim da im zasmetalo. Kažu ovako, po nalogu suda u Strasburu, radi sprovođenja presuda, kao i Ustavnog suda, radi zaštite prava na dom, Hrvatska mora da plati 500 milijardi eura tržišne cene stanova vlasnicima da se odobri pravo otkupa stanarima po uslovima pod kojima su otkupili stanove. Njihovo rješenje na sve načine odvraća vlasnike od stanova i stimuliše ih da uzmu isplatu, a radi zaštite prava na dom i stečenih prava nosioca stanarskih prava. Nepravda koja se pominje učinjena je nama 90. godine. Očigledno smo i tu počeli da se oslanjamo na Strasbur. Samo i može. Pa, mislim, definitivno Strasbur je uvijek rješenje koje ostaje kad se u Srbiji završe svi mogući redovni i vanredni, ispune svi vanredni pravni lekovi ili svi postupci završe. Onda je potpuno normalno da ljudi koji žele idu, odnosno ne idu, nego šalju predstavke Strasburu. A ste vi čuli, evo, kroz emisije ove do sada, za 3 metra livade i tako dalje, svi su rekli teraću do Strasbura, teraću do... Pa dobro, to su što je Nena malo pre rekla i o ovim situacijama. Neću, odnosno gospodin je odgovorio, kolega moj, inat taj, ovo hoću, ovo neću. Imate ljude koji žive u tome, oni jednostavno ne vide nikakvu lošu stvar što se provedu 40 godina po sudovima, mislim, i silne neke pare daju za takse, za u krajnjem slučaju nas advokate, a sude se za, po nama gledano, nešto što je nepotrebno ili mnogo bolje sedu da se dogovore. I postoji ta medijacija, mi čak je kod advokati često daju da se dogovorite. To kad im pomenete, vi ste smrtni neprijatelj, ono što ne vidi mogućnost da se dogovori, a i zašto se dogovori kad njemu odgovara da se sudi. Mislim, to su čudne stvari, nije to uvek...
što kažu kako mi zamišljamo i kako to bi trebalo da izgleda, nego vi imate ljude koji prosto, kojima je prosto određena zemlja izuzetno važna i prosto ih uvredite ukoliko želite da kažete ono, da je prosto znači, to... Ili ono, ja sam više dopreno roditeljima, on je dao... Pretpostavljam da je toga najviše. Upravo, toga da, najviše. I jer onda, se tu upliči u emotivno nekonkretno. Oni imaju emotivni problem, najčešće. I onda advokati kad traže medijaciju, prvo oni ne razumeju šta je medijacija, onda oni pokušavaju da kažu daj sedi bre da se dogovorimo. Ali ne, ja sam više, meni je majka, tebi je više, ja sam ocu, ja sam ovo. I onda kad počnu da nabrajaju, prosto da ne verujete kakvih detalja se sećaju. Kakvih detalja se sećaju koje su... A ne, naravno, ona priča ne zna šta je jučer učao, naravno. Ali ti detalje, ja sam više, pa te godine, ja sam ovo, pa moje cigle, pa nisu moje, pa moj crepa. To je neverovatno. Ova lampa nije ova lampa, jeste je to. Meni je otac... Ili rečenica, meni je otac obećao. Za život. I tu počinje onda. Pa malo li je, Nena? Čovjek, ali otac nema ništa, da znam, ali to je to. E onda počinje. I znate moju rečenicu, kad dođu Snaje i Zetovi, i onda počinje opet. Snaje i Zetovi su, znam. Da, posebne haos počinje, jer to oni imaju percepciju drugačiju. Zašto tebi, a zašto je svom bratu više ili tvoje sestri više, a nije tebi, a mi smo išli, mi smo ih obilazili i tako dalje. Neno, uspjeni testament proizvodi dejstvo. Ali mora se ispuniti neki uslovi. Pa to je to. To je to. Znači, deca dobilaze sama i da rešavaju sama sa svojim roditeljima. Tako, ne da vode da, staj, zato je u rešenja. Ako ja mogu samo da napravim jednu malu korekciju i ispravku, sve vreme piše na ekranu 8% korisnika domova za stara lica. I Novi Beograd. Nema naslednike. Ono što je istina, što sam ja rekla, 8% ljudi iz staračkih domaćinstava na Novom Beogradu. Da. Ne u domu, nego žitelja Novog Beograda, opštine Novi Beograd. Se vi šalite, ne? Ja se ne šalim. Pa to je onda u pitanju preozbiljan broj. Istraživanja, istraživanja. Pa naravno da jeste, ali ne radi se o starim licima, naslednike. Ajmo onda iz kraja, da, 8%... staračkih domaćinstava. To je tamo gde su domaćinstva, nema naslednika. Gde u domaćinstvu žive samo osobe 65 plus, 65 i više godina. Dve, tri ili jedna nemaju naslednike. Za mene je to bio frapantan podatak, za mene koja 45 godina radim sa starima. Pa ste imali taj utisak kada radite sa njima? Ne, nisam. Ali sam onda se više zainteresovala, to je 2017. i razgovarala sam sa nekim od tih osoba. I to je ono što sam vam rekla. Dakle, to je nešto o čemu treba da vodimo računa i da se nađe način da država... Pa čekajte, zar nismo ovom emisijom dali najveći način, a to je da neko posreduje između mladih ljudi koji nemaju para za stan i tih starih ljudi o kojima nema ko da brine. Da brine, apsolutno. Pa koliko je onda komercijalno, a nehumano, a koliko je zaista smisleno da se napravi neka vrsta agencije za to? Smisleno je. Smisleno je. Jer mnogi samo ljudi... zakon mora decidirano nadal to da reguliše. Postojala je agencija i to postojala smo prošli. Naravno, Agencija za? Za posredovanje između starih ljudi koji nemaju naslednike i ljudi koji žele da... Imali smo mi na Starom gradu jednu agenciju i to ma je drugo, bio to je agencija, neno, agencije za posredovanje, za sklapanje brakova. Ne, ovo je baš su hteli da spoje... Ugovor o doživotnom izdržavanju ili kupovini neuseljivog stana. Tako je. Znači, stare osobe, oni su išli, pa tako smo i počeli čitavu priču. Pa kako je izašlo to naopako? Pa izašlo je naopako, pošto se na kraju ispostavilo da ti vlasnici agencije su hteli većinu tih stana. Te agencije su većinu stanova. Dobro, da li su bar ispunjavali uslove? Pa ima kategoriju u pravu nemoralnosti, kao i starački dom. Mi smo imali situaciju da je došao čovek vlasnik staračkog doma i kaže ja hoću da on dođe kod mene u starački dom, ali da ja dobijem njegov stan i da stavim u moju aktivu imovine, e, onda tu ima kategorije nemoralnosti, to zakon prepoznaje drugače. Nisam znala da Srbija ima kategoriju o nemoralnosti. Pa ima, kako ne. Nije, to je pa, ajde, onda čak i zakonom isto zabrano sa snabdevenoj sankcijom ništavosti, znači ništavosti, ta vrsta ugovora. Ako ispunjava sve uslove ta agencija, ako ih obilazi, sve. Teško, ali opet jedna osoba imaš agenciju i da ona posla uzurpira veliki broj stanova. To bude problem. Mislim da ovdje je jedan zanimljiv prostor koji ćemo ispratiti. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite, u programu ste. Evo ovako, Jovanka kraj telefona, zovem iz unutrašnjosti. Treba sam da vas pitam za jedan savjet. Mislim, mada je ovako informativno, pratim vaše emisije i pozdravljam
sve u studiju. Htjela sam da pitam, moj dever koji je nažalost pokojni, ima 2 godine kako je preminuo, moj suprug je nasledio i moj dever, drugi su nasledili imovinu i onda smo saznali da je on vršio zamenu, imao je još jednu nekretninu koju nismo znali i sad nije stvar u tome da li smo znali, nego prosto me zanima mene, pošto smo upoznali tog čoveka, da budem konkretno, moj dever je pred kraj sam života, koji je bio u 80-ih, imao je pred koronu, 80 godina je skoro punio, par meseci pre smrti je izvršio zamenu nekretnina. Dao je svoju kuću na jednoj jako dobroj lokaciji za neki stan, a nije uopšte adekvatna vrednost, da sad ne objašnjavam. Pa dobro, ali koliko sam ja razumela, njegova nekretnina, njegova dobra volja, nije ga pretpostavljena zanimala vrednost, već tako je želeo, jel? Da. Pa mene samo interesuje da li je to pravno u redu. Ali ne razumijem po kom osnovu... Ne što se tiče devera, nego to lice koje je u stvari prevarilo. Mislim, mene to više... Samo mi recite, taj deo mi nije jasan. Odakle vama taj utisak da je njega neko prevario? Pa zato što sam našla taj ugovor kad sam sređivala posle njegove smrti stan i našla sam taj ugovor i taj koje je zamenio rekao je, ali nikada nije rekao kada je to uradio, nego kao to je bilo urađeno davno, a to je u stvari urađeno 5-6 meseci i krio je adresu i tako. Mislim, zbog toga pitam. Ne sad... Znate šta mi nije jasno? Dakle, on je zamenio kuću na dobroj lokaciji za neki stan. Dakle, neki stan koji dvorišni, koji je vredeo 5-6 hiljada eura. Dobro, a zašto vi mislite, on je sigurno tada, ne znam, to je ipak vaš dever, rekao vam je verovatno zašto je njemu interesantniji taj stan, zašto želi taj stan umjesto kuće. Je li vam rekao zašto je to uradio? Ne, nije rekao, nismo znali. Jer on imao... Pa kad ste ga pitali zašto se seli u tim razgovorima sa njim? Ne. On je imao još jednu kuću koju živo i koju su moj dever njega obilazili. On je imao još jednu kuću. Dobro. Ja vas pitam za vašeg devera kad je zamenio tu kuću za stan i kad se selio. Šta je on vama u razgovorima pričao? Zašto želi da se seli? Zašto to meni? Nije rekao. To je bila je korona. Skoro da nismo bili u kontaktu jer nije imao mobilni telefon, nije želeo. Tako da mi nismo bili ni upućeni. To sam htjela da čujem. Dakle, nije želeo da bude u kontaktu sa vama u to vrijeme? Ne, bio je u kontaktu. Bio je u kontaktu, ali mi smo naknadno saznali. To je urađeno za vrijeme korone. I ja pretpostavljam da ste vi jedini naslednici. Moj suprug je jedini naslednik. Tačno. E pa to sam htjela da... Dakle, za života su ljudi slabo u kontaktu, nisu pitali samca, nisu odlazili da ga obilaze za vreme korone. Međutim, kad su vidjeli da je njihovo nasledstvo manje nego što je moglo da bude, onda se postavlja pitanje. Ne, Jovana, nije stvar. Nego upoznao sam tog čovjeka koji je želao i nas da... Mislim, pošto smo i mi stari. Ne, mislim, niko nije očekivao baš. Mi smo dovoljno stekli za ja i moj suprug, tako da apsolutno nisam pohlepna niti. Naprotiv, mi smo insistirali da on... Nego nepravda koju je sproveo taj neko koji je i vas probao da prevari, jel? Jeste, pokušao i nas i tako. Eto, to mene više, to mi deluje kao... Zbog toga. Inače, vodili smo mi o svojim računima i sestri, tako mislim, nismo mi neko ko, znate, čeka da neko premine pa da nasledimo. Ne daj Bože. Mislim, zaista smo sve stekli svojim poštenim radom i suprug i ja. I smo kredit kupili stan, nismo ga oboje radili, nismo dobili ni jedan kvadrat od države, nego smo sve kupili i jednostavno tako, živili smo skromno i... Jasno. Tako da nije stvar u tome da li smo mi manje ili više nasledili. Dobro. Nije poenta u tome, nego taj pokušao i nas, jer smo i mi u godinama već zrelim, i onda je on pokušao i nas. Međutim, nije mogao i onda mi prosto, eto, to sam želao da pitam da li je prosto... Evo sad ćemo, ne verujem da je tu moguće bilo šta uraditi, ali evo, pitat ćemo, dakle, čuli smo da u pravu ne postoji, u stvari da postoji kategorija, kako ste rekli, moralno? Nemoralno. Nemoralno. Evo, ja sam prva šokirana. Dakle, u Srbiji u zakonu postoji reč nemoralno. Oduševljena se, volila bi da čujem više o tome. Jel onda u zakonu i postoji ta kategorija
što bi se narodski reklo, mufljuz. Dakle, prevario je više njih. Ne postoji. Da, ne postoji mufljuz. Ne postoji mufljuz. Ali postoji nemoral. Pa dobro, ovdje je iskorišćena situacija izolacije, iskorišćena činjenica da je čovjek bio sam, da oni ljudi, vjerojatno plašeći se korone, nisu s njim imali neki preveliki kontakt. Mislim, potpuno je jasno. I da je on živeći u jednoj kući imao u drugu koju je jednostavno zamenio i ne razmišlja u tom trenutku uopšte, verovatno, niti o vrednosti, niti o bilo čemu. A čovjek koji je učestvovao u toj zameni je i tekako imao, verovatno, ovaj odlično razrađen plan i ideju da to uradi. Tako da je to nešto što nije ovako ni slučajno, a mislim da nije ni da se ne dešava. Ništa ona ne može da uradi. Ali ono što su oni mogli možda da urade jeste kao naslednik, koliko sam razumela, suprug je jedini naslednik. Oni su praktično pronašli nešto što je bilo u njegovom posedu i oni su kao, odnosno suprug kao naslednik je apsolutno legitimisan da uđe u poništaj tog ugovora kao njegov naslednik ukoliko smatra da može da dokaže da je apsolutno izvršena razmena takva što je načinjena šteta njegovom pokojnom bratu, da. Odnosno da je reč o u suštini prevarnoj nameri koja je i prekomerno oštećenje. Tako je. Kratki, i apsolutno da je to nešto što je dokazivo. Godinu dana od... Da, jedino što mora da se neki rok uklopi koji bi možda i mogli od da se uklopi momentom... Smrti. Mogli bi da se uklope prema momentu pronalaženja toga. Jer oni su sigurno ostavljenu ranije sproveli, ali bi možda morao taj rok da se ali, uključi. Ali ima druga stvar koju mi uopšte ne razmatramo. Možda čovjek nije uopšte bio sposoban. A je sad da. Pitanje je, naravno, u kakvom tako? Stanju je bio. Ne znam u kakvom stanju je bio ali je to taj koji je dokazivanje, stvarno zaključio ugovor. Znači, da. Ima ta neka dva osnova. Ili prekomerno oštećenje, pod uslovom da nisu prošli roku, ili možda njegova nesposobnost. Jer ne vidim tu sad, očigledno da je neko to radio sistemski, ali... Ima ljudi koji se bave prevarama. Ali nije lako dokazati. Evo, Nena je rekla ono što je možda i žena htjela da kaže. To je kategorija mufljuz. Naravno. Ima ljudi koji se bave... Ja vam kažem, ovaj čovjek što je ovo dvoje ljudi naterao da dignu 1000 eura. Naravno, to je isto. To mu nije prvi put. To je namera bila, verovatno, od početka takva. A oni ljudi u strahu koveli daj da mu te pare isplatimo. Opet izolacija pogodovala takvim stvarima. Mislim, prosto... I sad sa ovim što ste i vi rekli, nadeš da dolazimo do tog zaključka da je previše ljudi bez naslednika, a da je i previše ljudi koji imaju sivo srce, zlatan jezik. Da. I tu dolazimo u opasnost svi. A njima ćemo da preporučimo da se dobro raspitaju, da angažuju najbolje advokate, da preciziraju tako. Svaki ugovor i da na svaku vrstu zanemarivanja zovu policiju. Upravo tako. Izgleda ćemo morati. Kao što je rekao, kao što i kad sklapate brak, pa čujete onaj tekst koji smo čuli više puta, bar kao svatovi, a to je da ne bi trebalo da vam zakon uređuje ni brak, ni ostavštinu, ni apsolutno ništa, ali kako god da okrenemo, na kraju završimo kod advokata, uključujući rođenu decu, uključujući rođenu braće i sestre međusobno oko nečega i da se to ne bi desilo. Ja ću reći ono što se u svim ovim emisijama kaže, a to je notar, precizan ugovor i podela na vreme. A šta je na vreme? Na vreme je danas. Jer tako su vremena da nisu... Nije advokat 100 dukata, što pre uradite to po pravu, pa vas neće boliti glava. Ja vam ostaje da vam se zahvalim na današnjem gostovanju, da prijatelju ove emisije, našem dragom Betuli, čestitam rođendan i da mu poželim 100 godina srećan u rođendan. I da mu poželim 100 godina zdravlja. Mnogo muzike lepe i mnogo lepi pesama da komponuje i da svira. I dok bude svirao, dotle će biti i zdrav i veseo i svima nama jednako drag gost. A vama se zahvaljujem još jednom na gostovanju.